Dobro večer, drugari. Dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako se radite? Nadam se da ste dobro. Čekaj, stani, joj, šta ćeš? Preupotrebe protrljati više puta, što kaže da se sva energija juri ruke. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs na trovo.live, također dtčs. Ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me na tasevdn@hotmail.com. Naravno, da napravimo saradnju. Hvala puno svima, za sve i na svemu. O sveg srca, a srce samo ovako. Pozdrav za sve ljude odavde, odavde i tako dalje. Pozdrav za naše drugara Lepomira. Ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Također, pozdrav za naše drugare iz Media Planeta. Sve možete pogledati i naravno naručiti na mediaplanet.co.rs 1000 proizvoda za dečicu da poklonite vašem detetu ili, ne kažemo, prijatelju, poznaniku, familiju i tako dalje. Čekaj, stani, javi, pivo! Također, ako želite da idete na more, reku, planinu, da obiđete celu Evropu, javite se meni. Naravno, Foodex čuva leđa, to smo se složili, rade ljudi 30 godina, međunarodni saobraćaj, preko cele Evrope, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, pozdrav za sve drugare, za volanom i pored volana. Foodex, zemljače, vodim ljude na more, na reku, na planinu i tako dalje, i tako dalje. Još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu, od sveg srca vam hvala, srce samo lako, takni me takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, izvini me pro da pevam, u Novom Sadu, u Novom Sadu, čekaj stani zakucu mi disk, zemljače, još jedan, dobro večer svima, poštovanje, kako se trajite, nadam se da ste dobro, malo ćemo da kokamo, kokice, kokice, novole narode, novole narode, kokice, kokice, nove lampe za stare, lusteri, juče smo malo prodavili kokice, da imamo šta ćemo danas da prodamo. Ajme ljudi, da imamo šta se danas prodaje, karte, karte. Ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me, čekaj, stani, ej, evo me, kako se kaže, ej, evo me, prepodne ili ej, evo me, prepopodne, nikad nisam znao. Pozdrav, vremeče, pozdrav za sve ljude poput mene. Pazi, mi sam upalio, da kažem, go live, 200 ljudi, Dalibor, Rado, Mirsoni, Trifon, Rokje, Tekuć, Brane, Filip Filipović, Brane, Henry, i tako dalje, i tako dalje. Pozdrav svima, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, idem preko zemlje Srbije, ide srce, demu milije, ma otišao sam, vremeče, ma gde ćeš, ma idem preko zemlje Srbije, idem gore, idem dole, ma nosi me, vodi me, Drkoni, i tako dalje, i tako dalje, ete, dobra večer svima, kako... Čekam publiku da se nešto, pa čekaj, stani polako, zemljače, Laleks je došao, kada, gde si zemljače, kako si, što radiš, nemate da se vratiš, pivo, znači samo da vam javim, od sutra do, ne kažemo, petka uveče, sam u Novom Sadu, ako budem uspio da stignem preko Ibarske, narolovano, znači, za stream, petak, bit će super, ako ne, radi, radi, bit će subota, nedelja, ponedeljak, i tako dalje, i tako dalje, čekaj, stani, tašna, mašna, kravata, mara naš, alo baba, si spremna baba, čekaj, stani baba da mi znak, radi, gde si zemljače, pozdrav, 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 samo običan čovjek, samo običan čovjek, alo baba, pali se po kući, alo baba, pali se po kući, kao je došao, gde si zemljače, kako si, što radiš, čekaj, stani, da vidim da li da bacate, da li, da, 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 ba dobro, tako i treba zemljače, tako i treba, u tefteriši, 10 bale, došao kao, da si zemljače, u 41.000, treba mi 59.000, ajde, baci drvi kamen. Postoji na linku turnira, nisam mogo da nađe me. Pa gde gledaš zemljače, sunce ti zemaljsko, gde gledaš je? Evo sad ću da postavim, evo zemljače, evo sada ću zemljače, čekaj stani zemljače, samo da, kako se zove, da kopiram, oprosti, izvini, oprosti, izvini, evo zemljače, izvolite zemljače. Pivo! Znači to se, da kažemo, država turnir, protivnici, vidjet ćemo šta, gde, kako, dođi kod Ekija na po 10 ćevapa, minimum, zemljače, nema na čemu uvek, zemljače, nema na čemu uvek, takni me takni, polako se primakni, nižno dodirni, djavole, izvini me pravda, pevam je, Kandrax 500, eno dole u kafani, moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, kaže, mogao sam igrati futbol u Realu, ja sam završio na YouTube kanalu, e, po prvi put kad sam došao, kao, bilo je davno, bila neka kiša.
nemoj da zezar zemljače, ovdje sneg je, zemljače od sneg, metar kod mene snega, idemo na zimovanje, vodit ćeš sve ove fine majstere na more. Pa probat ćemo, pazi, probat ćemo, Đuka je došao na 10 zemljač, Kandrax Hype 10, probat ćemo, et, kažem, svi su govorili, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće da bude tebe. Pa dobro, sad ti kažem, samo će da bude ovako, preko i brske narolovano, sa stilom, u tefteriši tamo, Denić, 147 je došao, zapratio, i tako dalje, i tako dalje. Dobro večer svima, dobro došli na moj kanal, ajde na nekih sat i po vremena, čisto bacimo neku pozicije, partijice da vidimo na 3 minuta, vidimo šta se dešava, kad se dešava, čisto da provjerimo, znaš, što se kaže, neke pozicije, i to je samo prepodne. Čekaj, stani, ušao sam na teren, čekaj, stani, izađi napolje. Čekaj, stani, znaš kako se kaže, nije kupio kartu, izađi napolje, zemljače, izađi napolje, čekaj, stani, razvuci pitu, čekaj, stani, izađi sa terena. Sad, bitno je da me vidite. Gde si, sunce, ti poljevim? Ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me. Čekaj, stani, gde ćeš, zemljače? Otišao sam. Ajmo, zemljače, radi. Welcome to Strange Star, good game star. Čekaj, stani, da protrljam pre upotrebe. Čekaj, stani, nismo odavno igrali E6. Tako je, prijatelju. Ajde, da igramo malo holanku. To nismo igrali odavno, zemljače. Jure je došao na kanal. Gde si, zemljače? Ajde, rolovano je ti. Dede, a, neću to da uzmem. A, izvijeni, ne. Ne, pa gde to da uzmem je? Pa čime da igram, onda sunce ti poljubim. Vidi ovo je ti. Čekaj, stani, ja me ovdje. Šah. Aleksandar Ned je došao na kanal. Gde si, zemljače? Kako si, zemljače? Sotraz je došao na kanal i tako dalje. Ej, no dole u kafani, moji drugovi, Gričko i Micko će da bude, veruj mi. Čekaj, stani ome ovdje. Pozdrav, zemljače, pozdrave. Pozdrav za sve ljude poput mene, za one koji idu iz treće smene. Vidi ovo je, moj zemljak se ne boji. Pa G5, Dene, pa G5, Dene. U tikvu ga odmah udari, u tikvu je. Vidi ovo je. Prijatelju, ej da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam da te pitam. Čekaj, stani prebacivke. Izvini, ne znam da sam ti pričao za prebacivke, eti. Gde si, zemljače? Ej, evo me, moji stari drugovi. Čekaj, bre, ej, evo me. Evo me, zemljače, idem preko zemlje Srbije, eti. Idem da mu dam šah, je. Pa kako da mu dam šah, zemljače? Vidiš da će zemljak da me vodi na mora, će da me vodi Zemljaković. Vidi ovo što nađe zemljak, brati. Vidi što nađe zemljak, sunce mu zemaljsko. Vidi što nađe zemljak, je. Pa da li me zezaš da si to našao, eti. Deki, je li došao Ford Mustang je? Pa trebalo bi, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, uzmi, uzeli te u vojsku, uzmi zemljače, LD7 puče dama na sred table, sunce ti bolje, eno dole u kafani, moji drugovi, tako je prijatelju, izađi na 5 minute, da ti kažem nešto kao čovjek čoveku, prijatelju, ova partijica se definitivno neće završiti sa Remijem, viš da zemljak reši da me vodi na more, hoće zemljak da me vodi na more, čekaj, stani, pojedem jednom, vidi. Tempo, jesi došao na kanal, čekaj, stani tu, prijatelju, ne znaš šta si vidio na to, vidio si top F7 i kada pojedeš, čekaj, stani, LF6 da račistimo gužvo, vidi. Čekaj, prijatelj, LF6 da račistimo gužvo, čekaj, da, dobro, svaka ti čast, zemljače, svaka ti čast, dajte čoveku pivo, vidi. Pivo, dajte čoveku pivo, vidiš da je žedan čovjek, žedan je čovjek, mali je žedan, pivo. Nevjerovatno, napadaju me sine, kao osice sa svih strana, odavde, odamde, i tako dalje. Bravo, zemljače, svaka ti čast. Konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko, igram sudbine. Čekaj, stani, vidiš da zemljak, ko će da me vodi na more, zemljak, ko će da me vodi na more, zemljake. Tako je, prijatelju, ne da promenimo po jedno drvo, et. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju, kod mene se zove da promenimo po jedno drvo, et. Ne znam, zaboravio sam. Gričko i Micko pojedem jednom. Ne, prijatelju, pustit ću ti da pojedeš jednom, ali tako? Pustit ću te, prijatelju, da pojedeš jednom, et. Jer mora guma, pa mora, zemljače, šta ti kažem, et. Šta da ti pričam, kad sve znaš. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Ovoj zemljak se definitivno ne boji. Čekaj, stani da razvučem pito, je. Ćo ti? Ovdje jedan kako me Bog dao da mu dam pa da razmislim, et. Jedan kako me Bog dao samo, znaš, vidiš da me napa čovjek. 2, 4, 6, 2, 4, 5. Znači da je 6-200 poteza, vrti levo, vrti desno, dođi mi, fide majstore, izvini, imam pravo da pevam, B3, Rili, Dragutin i tako dalje su došli na kanal, dobro večer, gde si ranije bio, gde je Veljanove, opet Veljanov kasnije, si greško kliknu 3 minuta, pa maš matira ga kao čovjek, čoveka ga odveo na more, pazi ovo, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, reći je od Amerike, pozdrav zemljače, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene. Vidi ovo, et,
Šta ti je prijatelju, pa makar plafonjerka padala. Pa što je problem, pašće plafon ovdje. Pazi, da ti kažem ja nešto kao čovjek čovjeku. Ovdje prijatelj, ako ne padne plafon, nigde neće. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. Rekao sam u nekim pozicijama. Slabi sam ovdje, čist pijunac manje. Kako se ovo desilo, eti? Pa kako se to desilo, se slučajno, eto, ja idem na more, zemljač. Čekaj, stani, polako, eti. Kako ovog zemljaka da demontažno-montažne radovi nikad nisam znao, eti. Čekaj. E, drži vodu dok majstori odu. I tamo stoji New Game i misli na njegovo ime. Ja mislim da nema streama. Pa kako nema streama, zemljače? Vidiš da radim kao dragstor. Svaki dan radim. Kao dragstor, zemljače. Znaš što znači kad čovjek radi kao dragstor? Pojedem ovdje, prijatelju. Pojedem ovdje prepodne. Top D4. A imaš među postez. Sunca ti poljubim. Sad si našao da me vodiš na more, eto. Čekaj, stani, pojedem. Čekaj, stani, drži vodu dok majster je odo. Čekaj, stani, jete. Gdje si, jete? Ba, evo, brate, mili, metar snega kod mene, sunce ti poljivim. Auto mi ne radi, zemljač. Čekaj, stani, jedan dok su kafani, čuti. Još jedan dok su kafani. Čekaj, stani, ovog malo, naš, ono. Takni me, takni, polako se primakni. Nešto dodirni. Vidiš šta nađe čovjek, sunce li mu poljivim. Meni da odješu plate. Ovo se definitivno izvršiti sa remijem, pazi. Zvijem se šalim, zezam, prijatelj, ovo se definitivno partijica neće završiti sa remijem. Tako je, prijatelj, da da promenimo po jedno drvo, et. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. De. Izvini, treba mi za novine. Tako je, prijatelju, jedine mi da si gledam. Ćo ti! Sad si našao da meni dobiješ oplate. Meni dobiješ oplate 10%. Vidi ovo, et. Vidi, nemoj, pa nemoj dene džabe da daješ. Pa nije fair, sudija. Sunca ti poljubim, sudiško. Čekaj, stani, razvuci pitu. Ćo ti! Vidi ovo, vidiš što nađe čovjek. Meni dobiješ uplati. Čekaj, stani, bežanje kre Beograda. Čekaj, stani, taksista. Beži. Beži, Dejane, ovaj ti ne misli dobro. De. Treba mi za novine. Ću ti. Sad si našao da pričaš. Kad vidiš da ja imam problem ovdje, da moram da se prebacim preko Ibarski na rolovano. De. Tako je, zemljače. Pouzmi Dejane, lovce džabe. Sunce ti poljubim. Uzmi Dejane. De, umelite, čekaj, stani, umelite, šalio sam se, oprosti, izvini, u srcu mi mesta, pivo, da li je moguće, da li je, i meni palo, good game, sir, meni palo u zadnji sekundi, pa Dejane, šah mu daj, et, good game, sir, pa da li je moguće od 200 poteza, et, da, ma ne, sve super, znači, ne možeš tako govoriti, good game, sir, znači, da li je moguće da mi pala zastavica, pa posle 200 poteza, sunce ti poljubim, kad ja budem dovatio na podešće lapa, et, good game, sir. Uvek i kad izgubim i kad dobijem, moj dobri zemljače, uvek je good game, sir. Znači, uvek je good game, sir. I kad izgubim i kad dobijem partijicu, uvek je good game, eti. Znači, nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku. Verovali li ne? Prvi deo, eti. Čekaj, stani, išao da tleti. Vidi, ovo, napade me čovjek, eti. Čekaj, stani, prijatelju, da razvučemo pitu. Da promenimo tija po jedno drvo. Izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Dođi kod Dekija, C4. Slobodno C4 odigre, neće tebi Deki ništa. Veruj mi. Možda i očujete. Vidi ovo, napade me čoveke. Pa on uzu i moje zemljače. Čekaj, stani da promenimo jedno drvo. Vidi ovo, ovaj se zemljak ne boji. Pa ti šta ti Deki kaže, ovaj zemljak se ne boji. Čekaj, stani, razvuci pitu. Znaš kako se kaže, vidi ovo je to. Ovo se stvarno prijatelju ne izvrši sa remijem. Šak, pao mi na oči. Promenimo prijatelju po jedno drvo. Daj prijatelja promenimo po jedno drvo. Molim te, da promenimo po jedno drvo. Dalibor 500, hvala ti puno zemljače na tome. Robi je došao kao, gdje si zemljače? Ej zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Ne prelazi na levu. Vidi ovo, sad će prijatelju vati za tikvu. Tikvice. Vidi ovo, vidi što nalazi čovjek. Meni da biš uplate. Čekaj, stani polako. Pivo. Daj prijatelju da zamijenimo nešto, molim te. Prijatelju, tako je prijatelju. Znaš kako se kaže? Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Čekaj, stani tu pa tu, et. Nikola Stanišić, zelu 100. Hvala ti puno za nječe na tome, et. Čekaj, stani, visi tu u nekim pozicijama. A što nisam uzo to, et? Dene, što nisam uzo to? Čekaj, stani i gomila, et. Čekaj, stani i gomila.com, et. Možda mogu da izdržim ovdje, a? Samo da pitam babu zemljače, da li će ova partija završiti remijem? Pa naravno neće. Iskakače 6, nikad bolje zemljak nije stajao. E, Dejane, sunce ti poljubim, nikad bolje zemljak nije stajao. Čekaj, stani, uzmi stolicu i sedi. Slobodan, 100,
100, hvala, hvala, hvala ti zemljače na tome. Hvala ti, hvala za sve, takni me, takni, polako se primakni. Tope 6 i SG5, da li to mogu? Pa naravno da ne, naravno da ne mogu, et. Ali vodit ću te na more, zemljače, pa što to nisam odmah odigrao, et. Pa dene, odmah to odigraš, sunce ti zemaljsko, čekaj stani tu pa tu, možda H4 u nekim pozicijama. Nikad bolje nisam stavio, moram da ti priznam, et. Pazi, moram da ti priznam, ej da te pitam, koji je to ritam, ej to je ritam. Vidiš što nađe čovjek, et. Težak čovjek za saradnju, ja ti kažem, pazi, da ti kažem odmah, težak čovjek za saradnju. Čekaj stani, drži vodu dok majstori odu, et. Vidi ovo, da razvučemo pito ovde, prijatelju, jedno ili ne. Ne mogu mu ništa, sunce ti poljubim. Pazi, kad mu ništa ne mogu, prepodne, et. Samo težak čovjek za saradnju, et. Kako da se zgrčim ovde? Čekaj stani, kako da se zgrčim ovde, sunce ti poljubim? Nisam vidio je. Sudija, mogu da vratim je. Znaš kako ovaj kaže? Sudija, sunce ti poljubim, sudijsko mogu da vratim. Ide, FM Mission, nisi bolje stajao, et. Pa bolje da uzem stolicu da sednem, et. Jeli, prijatelji moji, ti slažeš da bolje ja da uzem stolicu da sednem, et. Čekaj, isto ni A4 da mu ne dozvolim. Znaš, ono, takni me, takni, polako se primakni. Tako je, prijatelju, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Vidi ovo, et. Vidi što nađe čovek, et. Meni da obješu plate. Pa lako da mi obješu plate, daj mi 10% na platu minimum. Čekaj, stani ovde. Dede, hoće da budala, pa... Ide kad do vrata, prijatelju, samo da ti javite mi, javite, de, vidi šta nađe čovjek, brati. Pa da li je realno da si to našao, sunce ti novinarsko, meni dobiješ oplate, i H4, H5, ode na vrata. Ode mi lanče na vrata, prijatelju, pa ti dokazujete. Ovo će stvarno dokaže kako je krenuo, eti. Ovo će zemljak stvarno dokaže kako je krenuo, eti. Vidi ovo, eti. Pa da li je ovo realna priča? Pa da li je realna priča, Dene, da će čovjek da me... Demontažno-montažni radovi, pa nije fair, sudija, mogu da se žalim upravi za vodovod. Da li je ovo realna priča? Sudija, sunce ti poljubim, sudisko! Vidi ovo, eti, će ti izađe ove na vrata, zemljaki. Jeli, zemljače, će ovaj da izađe na vrata, treba mi za novine, eti. Težak čovjek za saradnju, pazi da ti kažem, eti. Pazi da ti kažem neki dve stvari, eti. H5 pojede, ovaj može da izađe u nekim pozicijama, ili ne može? Ne može, sunce, li mu poljubim. Čekaj, stani grči Milenka, eti. Visiš, gde si je? Evo me, moji stari drugovi. Kako ne možeš dobiti, vidiš da će tu i tu i da predam odmah. Vidiš da zemljak ima neke svoje ideje, motive, planove, burgije. Čekaj, stani polako. H5, ako odigram, bit će taksista, pazi. Ako stinem H5, ako budem stigao, ako ne. Da, ti si žena ta. Tako je, Fidel Majstore. Za tekvu. Vidi ovo, a? Sad ima i toga, znači. Sad ima i toga, a? Na šah, idemo ovde, prijatelju. Visiš tu. Taksi, će H5-ica da radi? Neće, ili oće. Oće, neće, dobro šalio sam se. Dobro, izvini, šalio sam se. Ovo si težak za saradnju, težak čovjek za saradnju. Šak ti je, prijatelj, još jedan, vrati se, ne navrati. De, vidi ovo, ma prijatelj, idem ja napred, pa ti dokazuj do sutra. Ma prijatelj, ja odo napred, pa ti dokazuj. Ma takni me, takni, polako se primakni. I H5 u tikvu, pa dene H5 odmah u tikvu. Au, Dene, šta si odigrao? Sunce ti poljubim, Dene. Šta si odigrao, Dene? Dobi me čovek. Lako me čovek dobi. Pa da li je ovo realno? Pa da li je realno? Da li je to realno? Vidi ovo, brati Milo. Mogu da se žalim nekome. Uprava za vodovod ne radi danas. Da, nedelja. Gde ćeš, prijatelju? Prijatelju! Vide majstorski. Dođi. Dođi na vreni, zemljači. Hendri, ne gledaš ovo. Good game, sir. Good game. Remi, zemljače. Remi. Utepteriš i tamo remi. Ajmo dalje, et. Čekaj, stani, ovo smo malo preigrali. Dobro, izvini, šalio sam se. Prosti. I remi. Prosti, izvini, remi. Na pora se spremi. Šta, nisi zaslužio da te ovako muči? Pa dobro, šta da ti kažem? Šta da ti pričam kad sve znaš? Čekaj, stani, Damin Gambite. Čekaj, stani, mnogo lepih je bilo onih večeri. Kako se kaže... Da, juče je bilo mnogo lepih u Damjanom na bitu. Mnogo lepih je bilo, ja pisao, paci. Ja pisao, zemljače, ja gledao, et. Vidi ovo, čekaj, stani, evo me ovde, et. A Dene, B4. Pa B4, Dene, u tikvu, Dene, pa šta radiš, Dejane? Ćuti! Ajde na C5, idemo na punjene paprike. C5 punjene paprike, zapali tablo, et. Izi, Azijan je došao, kao, gde si, zemljače? Gricko i Micko ovde, prijatelju. Pa ti dokazuje, pa ti, prijatelju, dokazuje. Pojedem celo tablo. Molim, meni dobiš oplate, skakače 4. Skakače 4, prijatelju, samo vidim kako su tvoji, treba mi za novine. Ili mogu da se vrati se, ne na vrati, mami i tati. Vrati se, ne na vrati, mami i tati.
Ovo iz Norveške mora, pa možda zemljače, ko zna je, gde si zemljače, kako si, šta radiš je, možda je Carlsen, gornji došao kanal, možda je zemlja Carlsen, a možda i dva Carlsena. Čekaj, stani, no drži vodu dok majstori odu. Izvini prijatelje, znaš kako, ne znam kako se to kaže kod vas u kraju, kod mene se zove drži vodu dok majstori odu. Pojedem ovde, pa makar plafon padoje. I šta sad, znaš kako kaže naš narod, ume samo da se derete. Znaš kako kaže naš narod, ume samo da se derete. Vidi ovo, brate, mili. G6, išo dakle. Čekaj, stani, čekaj, stani polako. Hoćeš, prijatelji, da predaš ili da skidam kajš? Znači, neće da predaš. Dobro, izvini, pitao sam. Ovo, brate, težak čovjek za saradnju, eti. Ako pojedem, visi dama džabe, eti. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje? To mi nikad neće biti jasno. Iskreno. Iskreno, nikad mi neće biti jasno. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje, eti. Zapalim tablu sa F6, sunce ti poljubim, da zapalim tablu, ali visi tu, visi cela tabla, šta je ovo, gde ove ljudi nalaze vide, majke mi, ovo stvarno, nešto se čudno dešava, pazi. Ovo je duži vodok, majstori odujete. Može čovek Grčića Milenka, gde su dama H6 našo, pa gde si našo dama H6, sunce ti snalao njima, pivo, ovo sam se zgrčio, sunce ti poljubim, ovo je klasična pozicija, Grčića Milenka, prvi deo. Sam ja pričao Grčića Milenka, možda i jesam, možda i nisam. Zaboravi, ma zaboravi zemljače, čekaj ste nije na pivo. Konobar! Gde je taj konobar, sunčilo mu konobarsko, ne radi, i ono uzo pauzuje. A ne znam, vrlo brzo ćemo da saznamo, jete. Prijatelju, vrlo brzo ćemo da saznamo, jete. Da li čovek je ovo ili on? F4 u tikvu, ovde, ovo se... Pazi da ti kažem iskreno, prijatelju, ne sviđa mi se. Pazi da ti kažem iskreno, ne sviđa mi se pozicija. Pazi da ti neki kaže kao čovek čoveku, ne sviđa mi se pozicija. Čekaj, stani, razvuci pito, eto. Neka te nosi, pa ne, dobro. Pa onda, e vidiš, možda ima si novađe, eto. Možda si prijatelju pravo. Možda je stvarno čovek, završio čovek mašinski fakultet. Možda je čovek završio mašinski fakultet. Pivo! Vidiš, možda je stvarno čovek završio mašinski fakultet, znaš, pa neće da prizna. Možda je stvarno čovečuljak završio mašinski fakultet, pa neće da prizna, eti. Pazi da ti kaže deki kao čovek čoveku, možda je stvarno čovek završio mašinski fakultet, ali prvi da je. Visiš tu, prijatelj. Visiš tu, prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Da, uzme lovce. Pa kako da uzmem, visi dama, sunce ti poljubim, kako da uzmem, eti. Kako da uzmem kad visim kao luster u radnje? Kolovođe jednako mašinovođe, eto. Ne možeš tako govoriti. Na mom kanalu prepodne. Čekaj, stani, ej da te pitam, koji je to ritam? Ej, takni me, takni. Čekaj, stani, ovdje ću da pojedem, prijatelju. Prijatelju, dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan, zemljače. Čekaj, stani, pojedem i ovde, brati. Prijatelju, mogu tu da pojedem pa makar plafonjerka padala i pašće plafon. Pa ništa ti neki kaže, čekaj stani da promenimo po jedno drvo ko se slažeš je. Daj da mu damo sve, brat. Kako da mu dam, brat? Vidiš da se čovek zgrčio. Ovo se zove igra Grčića Milenka. Čekaj stani da razvučem pitoje. Čekaj stani, takni me, takni. Da. Čekaj stani ovo me ovde. Hoću tu pa tu je. Ću ti, sad si našo da pričaš. Sad si našo da pričaš kad ja moram da vozim. Vidiš da sam ja vozač, ja polažem sad. Završio mašinovođu na privatnom faksu, a? Pa dobro, ima pravo čovek da radi je. Pivo! Nikad bolje nisam stajao, uzmi DNA stolicu i sedi je. Nikad bolje nisam stajao, veruj mi, tako mi ludo trebaš. Tako je, prijatelju, ide četvorica, izađi na 5 minuta je. Ide četvorica, izađi na 5 minuta, odoše svi na vrata je. Vrata, sad si našao da sviraš. Sudija, sunce ti poljubim. Vidi ovo, dade čovek je. Na šah nikom ništa. Šta radi ovi zemljaković, eti? Šta radi ovi zemljak? Sunce li mu zemaljsko, ja odo na vrata, je. Ma odo ja prijatelju na vrata, i to velika vrata. Vidi ovo, brate mili, eti. Ma dvojce i milojca, prijatelji, izađi na 5 minuta, pa ti do sutra dokazuje. Vidi ovo šta uze čovek, eti. Vidi šta uze čovek, sunce li mu meni dobio plate. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odo, eti. Čekaj, stani, prosti, izvini, u srcu mi mesta, zoveš dva života i ljubav, i 200... Ne, doći. Tako je, prijatelju. Pojedem ovde, ja? Neću, šalio sam se. Izvini, prosti, šalio sam se. A neću, šalio sam se. Šta ti je? Neću s tobom kume, ćelave ti gume. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. Vidi ovo, je. Vidi ovo, slagalica. Vidi ovu slagalicu, eti. Vidi ovu slagalicu. Čekaj, stani, pojedem jednom.
Ne, nije fair, sudija, sunce ti poljubim sudijsko, nije fair. Da li je moguće da si mašinovođa.com? Pa da li me zezaš, brate mili, da li me zezaš? Vodićeš, vidi ovo, brate mili, da li lik nalazi, u deliću sekunde nalazi neke pozicije, god je mi, gde si zemljače, dobro večer, kako si straviš? Dek je fan je došao na kao, ubi me čovjek, brate. Pazi, kad mi futbol nije dao da pipnem tri partije, pa da li je ovo realno? Welcome to stream, sir, good game, sir. Znači, da li je moguće tri partije, futbalni lik nije dao da pipnem, da li je ovo moguće? Dobro, tere vozi dalje, italijanska partija, znaš kako se kaže, tere vozi dalje. Pazi, tri partije mi lik futbol nije dao da pipnem. Pa zemljače, pa doći će ti veliki račun za struju. Zemljače, doći će ti mnogo veliki račun za struju, šta je s tobom? Pojedi tu, prijatelj, otvori mi aliniju. Dobro, izviniš, ali sam se. Si DMF4. Tako mi dozvoli, naravno. Mali još jedan pivo. Gde petu tikvu? Au, brate, težak čovjek za saradnju. O, dobro, šta ti kažem? Moram da se grčim. Zamisli kako je to stanje kad moram ja da se grčim. E, moj DNA, kad moram ja da se grčim. Nevjerovatan čovjek. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Prvi deo, Dođi kod neki, idem na podeće vapa. Prijatelju, treba će ti jedan potez, dva da se vratiš u igru, ali tako? Čukaj, Stoni, dobro, pojedem jedan, gladan sam. Dobro, pojedem još jedan, ja sam da pojedem sa pešakom, da kažemo, dama! Jedi, Dene, nemoj da si gladan, jete. Ma jedi, Dene, nemoj da si gladan. Čekaj, sad ne razvuci pitu. Prijatelju, tu visiš ko luster, jete. Prijatelju, tu visiš kao luster, ako sam da primetim. A možda i ne visiš. Dobro, izviniš, ali sam se. Dobro večer, kako si trojiš? Znači, ovo je stvarno nevjerovatno, ne možeš se igrati. Pazi šta ti deki kaže, ovo ne možeš se igrati, bez zezanja, pazi. Pazi šta ti deki kaže, ovo stvarno ne možeš da se igrati, stvarno za rubriku verovali ne, brate. Dobro večer svima, kako se trojite, dobro došli u moj kanal. Verovo ti meni ili ne, ne možeš da se igrati, jednostavno ne možeš da se igrati. Gričko i Mičko, zemljače, prvi deo. Znači, ne možeš da se igrati, brate. Ubiše me, fudbal nisam pipnuo tri partije, pa gde sam bio? Šta si radio? Pojedi, zemljače, daj mi neku šansu, pa daj mi nešto. Sunce ti, zemaljčko, pojedem ovde, pa makar plafonjerka padala. Prijatelju, visiš i ovde takođe. Zašto misliš da neću da pojedem? Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Oprosti, izvini. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Sunce ti gladno, jedi. Izvini, mora sam da pojedem, gladan sam. Jednostavno, vidio sam propao, nemoj ni 110 kila. Totalno sam propao, SF3. Da, prijatelju, da zamenimo ti ja po neko drvo, ako se slažeš. Tako je, prijatelju, daj da zamenimo po jedno drvo, ko Boga te molim, daj da zamenimo po još neko drvo. Ništa, ne boj se, neću ti ništa, ništa, ne boj se, zemljače. Vidi ovo, brate mili, ti ja dam jedan kako me Bog dao, a dao me Bog za neke pozicije, me Bog dao, pazi, da ti kažem iskreno kao čovjek čoveku, daj promenimo neko drvo i da baciš to džubre. Dobro, prijatelju, prijatelju moj, baci to džubre, zemljače. De, vidi ovo, ovo si još igra, sunčiti, pa top C2 DNA, razvuci pitu, dobro, treba vas dalje, nešto nisam siguran da je mašina, pa dobro, izvini, molim te, pa šapni mi pote, 100 puta sam ti rekao, gdje peto ćeš kafu, gdje si rudnjak, sunce ti poljubim, opet kasniš, znaš kako se kaže, pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, znači ko kasnije, odmah pivo, zemljač, odmah pivo mora da padne, vidi ovo, brate milije, čemu si ti prijatelju nadaš ovdje, da plafon padne, pa jedino prijatelj ovdje plafon možda padne, ova dvojica odoše na vrata, sine, idu i pevaju, čak i stani polako, znaš kako se kaže prijatelju, ova dvojica idu i pevaju, prijatelju, ne znam da sam ti pričao da ova dvojica idu i pevaju, brat, vidi ovo, brate mili, ja ne znam čemu se zemljak nada, C5, izađi na 5 minuta, dobro, izvini, šalio sam se, ajde. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dvaže, tako je, imaš pravo, čak i stani, ajde još jednom, vidite. Vodio sam babuje, pa ne, nemaš tako govoriti, nije fair da tako govoriš, je prepodno, vidite. Prijatelju, ovo se još igra, sunce ti prijateljsko. H4, F4, G4, pojedem jednom. E, prijatelju, pojedem jednom. Dobro, hoću top F4, hoću C5, bit će taksista moj maleni, taksi! Vidio ovo, čak i stani, izađi na 5 minuta, vidite. Čak i stani, valjda ću moći da ga dobijem ovu partiju. Valjda, rekao sam valjda. Neću moći, izgubit ću ovu partiju, sunce ti paljivim, valjda ovo je brži. Valjda ovaj brži zemljak. Taksi! Da li može moj taksista prvi da izađe? Ajde, Deni, izađi jednom prvi na vrata. Imaš pijunca više. Pa kako, zemljače, gde je taj pijunac? Gde je moj pijunac?
Valjda mogu prvi da izađem u nekim pozicijama, ajte. Valjda. Ali može i on, brate. E, moj Dejan, izađe zemljak na vrate, izađe. Izađe zemljak na vrate, ajte. Ovo je mašina, sine, za sve pare mašina, brate. Pazi šta ti deki kaže, ajte. Pazi šta ti deki kaže, ovo je mašina, zemljak za sve pare, brate. Znači, mašina za sve pare, ajte. To potpisujem, pazi. To potpisujem da je mašina za sve pare, pazi. Ništa mu ne mogu, četiri partije mu ništa ne mogu, ajte. Pazi šta ti deki kaže, četiri partije zemljaku ništa ne mogu, ajte. Lepo sam ti rekao mašinovođe, pa ne vredi pričati, brate. Lepo ti pričaš, ali ne vredi pričati. Ne vredi pričati, ajte. Pa ne vredi pričati, prijatelju, ne vredi pričati, ajte. Ne vredi pričati, prijatelju, ne vredi pričati, ne vredi pričati, ajte. Ne vredi pričati, ajte. Gde ćeš sunce ti mašinovođsko? Čekaj, stoni. Čekaj, ajde priđi, ajde, ajde priđi, šak ti je, klasično mašinovođa, sunce ti poljevim, pazi kad, futbal nisam pipnao, majke mi moje, futbal nisam pipnao, pazi, nevjerovatno, brate, da, ovo je za rubriku, verovalo ili ne, pazi, ovo je stvarno za rubriku, good game, sir, znači ovo je stvarno, pazi, četiri partije, zemljače, idi svojim putem, mašino1.com, pozdrav, dobroveče, kako ćete radiš, igramo malo na chess.com, kokamo kokice, za... Nisam pipnuo fudbal, ubi me mašina, brate. Alo, ljudi, pa dokle više, brate, milije. Kako ti ne nestane struje? Pivo, dobrodošli u moj kanal, pošto manje, kako se radite? Nadam se da si dobro, šta ima na ovo, eti? Nevjerovatno, brate, ubi me mašina, brate. Četiri partije, fudbal mi nije dao da pipnem zemljaki. Pa, zemljače, pusti me da, što ti kaže, da odigram neki potez, zemljače, čekajte, imam me fanovi. Nemam šta gleda, welcome to stream, good game sad. S tobom sam igrao sto puta, eto. Ovo je nevjerovatno, brate. Ovo je stvarno za rubriku, čekaj, stani, igrao sam s tobom, prijateljom. Igrao sam s tobom sto puta, hoću s drugim čovekom da igram. I svaki četvrtak kažem, ubi me mašina, eto. I ja svaki četvrtak kažem, jesi jedno pogodio stativu, eto. Remi, jedno si pogodio stativu. Čekaj, stani, welcome to stream, sir, god game, sir, ma tere, vozi dalje, i lako te čovek dobi, e, moj Dejane, ja sam ti lepo govorio, lepo je meni čovek govorio, Dejane, dođi u Real Madrid, igraš futbal, kakav šah, kakav YouTube, ja kažem, ne, prijatelju, dobro je meni YouTube kanal, sve super, lepo je čovek govorio, Dejane, pakuj se, dođi lepo u Real Madrid, nudimo ti, ovo, znaš, reklame, novinari, fanovi, pa ne možeš da veruješ, brate, zvali ljudi, kaže, deki, ajde, dođi u Real Madrid, da pojačaš, pivo, čekaj, stani, vidimo šta je ovo, moderna odbrana, ali čovjek odlože malo rokadu, prijatelju, pa dok li ćeš da odložeš tu rokadu, treba mi za novine, nemoj da mi zameriš, treba mi za novine, dok li ćeš, Fudex, pa, Fudex, bre, ja ne znam o čemu se radi ovdje. Majke mi, stvarno ne znam o čemu se radi. Vidi ovo, et. Prijatelji, ja igram na toj strani, et. Ja, prijatelj, igram na toj strani, samo da ti javim, et. Težak čovjek za saradnje, et. Čekaj, stani F4, da zapalim tablo sa F4. Čekaj, stani, kad ću mati sklani se, mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj den, pa šta ti kažem? Prijatelji, to ću da pojedem, et. Prijatelji, moj, to ću da pojedem. Gričko i mičko, et. Ako pojedeš sa damom tu i onda skinem ovog ovde, a? Pa možete. Da skinem i ovo, da račistim tablo, prijatelju. Meni je samo bitno da račistim tablo. Čisto da nisam na potezu, eto. To će doći. Da račistimo malo, znaš, metla će da radi ovde. Veruj mi, eto. Vidi ovo, eto. Ovi zemljak se definitivno ne boji, brati. Prijatelju, pojedem ovde. I kad pojedeš, vrati se, neno, vrati! 357, 357, a si dobio nešto, nisi. Pa ništa, uprava za vodovo će da radi. Čekaj, stani, razvuci pitove. Čekaj, stani, ostala zver da radi. Ne znam da sam vam pričao, kad ostane zver da radi, da će da bude lepa. Ne znam da sam vam pričao, djape, došao gledam, gde si zemljače, ej zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Ladno sam na tu foru izgubio dne. Pa šta da ti kažem, zemljače, šta da ti kažem, zemljače. Šta da ti pričam, vidi ovo, sad će ti ide prebacivanje, preko i brske, drži vodu dok majstori odu, očekaj, stani, valjući, ja da se prebacim negde, na to vrati se, neno vrati, i ostade zver da radi, ostade prijatelju zver da radi. Čekaj, stani, znaš kako su me učili, dupliranje topova po delini, prvi deo,
dođi kod ekipe, ovo će da bude lepa, prijatelju moj, joj da, vi ste gospodine Fide majstor, dođi mi Fide majstore, prijatelju, daj dostavimo zver da radi, daj prijatelju dostavimo zver da radi, treba mi, znaš, u nekim pozicijama zver mora da proradi, vidi ovo, je petu tikvu da zapalim tablo, nikom ništa, o dobro, čekaj stani uvedi figuru igru, znaš kako se kaže, uvedi DNM figuru igru, i B3 išo datle, evo, majstor ovo kapije koje je curilo, pa nemaš tako govoriti, stvarno nije fair, čekaj stani, moram da se grčim, izveni, vidiš da zemljak hoće da me vodi na more, hoće zemljak da me vodi na more, pa eto imaš pravo, pa si, išo datle, izvini, imam pravo da mu kažem, išo datle, vidi ovo šta radi čovjek, ovi ljudi su to neuništivi, pazi, čekaj stani, C3 drži vodu, Nordic, Janković je došao kao, Nordico, Latino je došao kao, samo da pitam, izveni, znaš kako se kaže, prijatelju, samo babu da pitam, ne mi da mi zameriš, ali samo babu da pitam, oprosti, izveni, ali samo babu da pitam, znaš kako se kaže, gde je moja baba, tu je, ne brini ništa, oću, zašto nisam C4 odigrao, zašto da ne C4 nisi odigrao da mi je znatije, a pojedeš jednom, a, čekaj, stani, sad ću tupa C4 u tikvu, čekaj, stani, Aleks je došao kao, C4, o, tikvu, zemljač, o, tikvu, nima, tako je, prijatelj, ovdje ću da gričnem jednome, čekaj, stani, hoću da razvučem pitue, joj, šah ti je, prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj, cipele, navali narode na cipele, vidi šta nađe zemljak je, e, moj zemljače, ko ti dade titulu, vidi ovo, ovo se još igrajete, prijatelju, da li je moguće da ćeš ovo još da igraš, tremi za novine, a u sunce ti poljubim, čekaj, stani da ga malo, takni, polako se primakni, ovo se još igra, sunce ti poljubim, čekaj, stani da razvučem pitoje, oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života, čo, ne, tu, ovdje ću da te gađem, tako je, prijatelju, pa tu sam i teo da dođem, čekaj, stani, ne mogu F4, izvini, oprosti, ne mogu F4, oprosti, izvini, ali ne mogu, prijatelju, ovdje visiš u nekim pozicijama, ako smem da kažem, dobro, ju, težak čovjek za saradnju, ne sme čovjek da mu kaže ništa, svi na belo, ima crnog lovca, sve na belo, kako beše ide, ima crnog lovca, sve na belo, nikad nisam znao to, kako beše ide, ima čovjek crnog lovca, sve na belo, ili sve na crno, de, pozi, de, petu tikvu, pozi što nađe čovjek, sunce ti poljubim, de, petu tikvu, gde nalaze ljudi ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Čime će da uzmeš ovde, prijatelju? A time, pa dobro, izvini, nisam vidio. Pa nek mi nosić po crveni, oprosti, izvini, u srcu mi mesta za još dva života. Pivo! Što ima to cokova? Sad ću da ti pokažem. Vrlo brzo ću prijatelju da ti pokažem što imamo cokove. Sad si našo da sviraš, je. Sad si našo da sviraš, moj dobri zemljače. Sad si našo da sviraš, kad vidiš da ja vozim ovde. Kad vidiš da sam vozač. Čekaj, stani polako, je. Čekaj, nemoj. Mogu da vratim sudija. Sunce ti poljubim, sudijsko. Šak ti je, prijatelj? Čekaj, stani da mu dam jedan sam. Tu stani. Tako je, prijatelj, tu stani. Good game, sir. Dođi mi, Fide majstore. O, lepa je. Znači, nevjerovatno je ti. Nevjerovatno je ti. Ala baba, pali tamo sve po kući. Dobro, good game, sir. Tere vozi dalje. Napade me čovjek, sunce ti poljubim, je. Nevjerovatno je ti. Kad je to biran celim dok ja... Pa ne vidim, brate, pa šapni mi potez, G5 oćeš kafu, sunce ti poljubim, uvek je G5 oćeš kafu, i E5 predam odmah, vidi ovo, brate. I čovjek neće E5, uđi zemljaču u matiju, ovo, brate, mili, ne vidi čovjek E5 da predam odmah, e, moj DNA, šta se ovo dešao, desilo se slučajno, e to, idem na more celo leto, vidi ovo, pojedem ovo, čekaj stani A5-icu u tikvu u nekim pozicijama, ovo se neće završiti remijem, pojedem, i sad će da budu babini zubi, vidi, za rubriku verovali ili ne, brad, pazi, ovo je standardna pozicija za rubriku verovali ili ne, vidi ovo, brad, ovo, brad, mili, ovo, stvarno, gledati je da kažeš tužno, ne igrati ovu poziciju, pazi, gledati je tužno, ne igrati je, dobro, samo kažem, nemoj poslije da bude daš, Dejan je ovakav, Dejan je nakav, ovo, brad, kako loše stojim, Dejan, uzmi stolicu i sedi. Ja, petu tikvu. Čekaj, stani polako. Ovo ima samo kod tebe na kanalu. Samo kod mene na kanalu. Prijatelju, to možda uzmeš odmah. Veri ti, deki, šta ti deki kaže. To, prijatelju, odmah možda uzmeš. A znaš, ako može u više primjeraka i F4 da zapalim tablo. Da li mogu F4? Ma F4 u tikvu. Ma zapali tablo. Ma zapali tablo. Pa ti, prijatelju, jedi. Nemoj da si mi gladan, prijatelju. Samo ti jedi. Ja ću da jedim. Nemoj da brineš. Samo ti, prijatelji, jedi, ja ću da pojedem. Vidi, ovo čovjek pojede,
čovjek pojede, brate mili, pa nisam rekao to da pojedeš, vidi ovo je ti. Čak i stani prijatelju, otvori mi svoja vrata, pa tako je prijatelju, otvori mi životinju da radi, pa gdje si ranije bio, daj konobar čovjeku pivo na moj račun, molim te, daj konobar pivo na moj račun je, vidi ovo, tu i visi cela tabla, pa šta je ovo Dene, brate, pa Dene, šta je ovo, sunce ti, poljubim Dene, a ovo ne vredi, brate, ne, jednostavno ne vredi, brate, jednostavno D4 ne vredi. Ne vredi, brate, dajem ko crveni krst, ne vredi, ne vredi, dajem ko crveni krst, ne može se igra, brate. Ne može se igra, pazijete, pojedem LB2, brate. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Pazi šta ti deki kaže, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Dajem ko crveni krst, brate, pa ne možeš tako da je ne, brate. Totalna pozicija vrhunska. Čekaj, stani, pojedem i ovog. Čekaj, stani ovog da pojedem. Ima 15 pešaka za figuru, ovo će se još igrati. E, moj Dene, to si upravo. Ne znam da sam ti pričao, prijatelju, da će se ova pozicija još neki potez igrati. Pazi što ti deki kažete. Ova pozicija, samo da znaš, će se još neki potez igrati. Samo da vidimo kako je. Samo, prijatelju, da vidim kako je. Čekaj, stani gomila. Ne možete se tek tako je. Znači, ja ne znam, brate, stvarno, da pojedem LB2, znači, totalno baci đubre, zemljače, bolja pozicija, lovac radi, sve radi, brate. A znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, ne pita, kako će dobiješ, prijatelj, ovo, treba mi za novine, čekaj, ste mi da protrenem, izvini, samo da protrenem više stotina hiljada puta, pa ćemo da se dogovorimo, kako ćeš, prijatelj, da dobiješ ti ovu poziciju, treba mi za novine. Tako je, prijatelj, ovo ti se zatikvuje, 2, 4, 5, 2, 3. Imam dva pešaka za lovca. Imam, prijatelju, dva pešaka za lovca. Samo da javim. Nemoj poslije da bude, nisu mi javili i tako dalje. Tako je, prijatelju. Za tikvu se uvati, prijatelju. Tako je, prijatelju. Za tikvu je. E, sad možda igramo dalje. I od tolikog dranja ništa se nije desilo. O, stvarno će se, prijatelj, igrati još neki potez. No ti daj neki šah, odim kako dišneš. Prijatelju, ovo ćeš igrati još neki potez. Veruj ti dekiju, šta ti deki kaže. Naravno, prijatelju. Naravno, prijatelju moj. Šak ti je, prijatelju. Sad ću da ti dam jedno, bar 200 šahova, pazi. Pazi, prijatelju, barem 200 šahova, eti. Dobro, izvini, šalio sam se. Uvijek težak čovjek za saradnju. Ne znam, ne smo čovjek ni šak. Imaš kompenzaciju? Za maline, zemljače, za maline. Šak, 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 šak. Pao mi na oči. Ni to pova 300. Imaš bela lovca, sve na crno. Kako ću dobiješ, prijatelju? Izvini, prijatelju, kako ćeš da dobiješ, treba mi za novine, brate. Kako ćeš to, ali, ja, pazi, ja se ne zezam, kako ćeš dobiješ ovu poziciju? Pazi, prijatelj, ja se ne zezam, čekaj, stani, evo me ovde, kako ćeš dobiješ poziciju? Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, prvi deo, pazi. Pazi što ti deki kaže, ovo je za rubriku, verovali ili ne, prvi deo. Dede, šak ti je, prijatelju, evo te Bog dao da ti dam jedan, još jedan je. Vidi ovo, vidi ovo, gdje će sada, prijatelj? Pa Dene, stani tu, valjde. Pa Dene, stani tu, sunce ti poljiva. E, još jednog ću kafanijet. E, još jednog ću kafanijet. I šta sad? Znaš kako kaže naš narod? Ume samo da se dare, eti. Znaš kako kaže naš narod? Prijatelj, to ću da pojedem, eti. Čekaj, stani, možda te odvedem na more, eti. Čekaj, stani, možda ću da te odvedem na more, eti. Možda, rekao sam možda. Na sat tri, možda. Sunce ti poljubim. O, ko drvo ne radi. Imam tri, pazi, imam tri pijunca. Ne znam kako se to zove kod vas. Kod mene se zovu tri pijunca, zemljače. Tri pijunca. Ne jedan, tri. De? De ćeš, de sad, ne možeš de šak da daš. Prijatelju Remi. Prijatelju Remi, na pora se spremi. Zašto sam mu ponudio Remi? Pa ne mi de ne. A Remi, good game, sir, good game. A hoćeš Remi. Kako će dobiješ, prijatelju? Kako će da dobiješ, prijatelju? Izvini, treba mi za novine. Znači, izvini, treba, pazi, pazi koliko je meni pozicija dobra kad dam figuri čovjek ne može dobijeti. Good game, sir, prijatelju. Sicilijanska odbrana, varijanta, da li će da bude zmaj? Da li će da bude zmaj? Zmaj. I joj, dođu zmaje. Pa gdje si ranije bio, sunce ti poljubim? Pa gdje si ranije bio? Znači, sicilijanska odbrana, varijanta zmaja. Ko nije gledao kako se igra zmaj, molim vas, pogledajte na mom kanalu, DTCS. Hiljade varijanti, partija, motiva, ideja, šta se igra, kad se igra, zašto se igra, s kim se igra i tako dalje. Čekaj, stava, pa deo zmaja, zemljače. Pazi, sve možda igraš, a zmaja nikako, brate. Nikako, brate. Pa deo zmaja, baci to đubri, gotovo, brate. Sudija svirao kraje. Tako je, prijatelju.
Milion partija sam dobio na ovaj način, pazi. Ali milion partija, brate. Izađi na 5 minuta, pruži ruku onom što luta, prijatelju. 1.200.000 partija sam dobio na ove načine. Le, takni me, takni, polako se primakni. Ali imam visije. Good game, sorry. Nevjerojatno, brate. Znači, nevjerojatno. Čekaj, stani, ej, milion partija, ej, zemljače. Pa ja ne znam, pazi, ja stvarno ne znam, pazi. Da mi je neko pričao da ovu poziciju ću... Na ovu poziciju treba da kačim na YouTube 1000 puta, opet, još jedan. Good game, sorry. Znači, svi igraju isto, pazi, ali to je, pazi, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne. Hoćeš još, prijatelji, izvini, molim te, good game. Znači, ne, vratno, pa ja kažem, gde ćeš u zmaja, brate. Pa ja pričam, prijatelju, nemaju zmaja, prijatelju, good game, sir, nemaju zmaja. Ne vredi priča. Banović se zakrčiš isti klip 50 puta, u kamo sreći da je 50 puta, uterteriš i tamo dobija ta sebe, uterteriš i tamo je. Znači, ajde samo kači ovaj klip 50 puta, nego 1050 puta. Čekaj, stani, šta je ovaj, čekaj, stani, koji su naši, pozdrav za sve, da si zemljače, ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me. Znači, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi, ovo je, majke mi moje, za rubriku verovali ili ne. Da, pa ne možeš tako govoriti, ne možeš tako govoriti pre podne, tako je, prijatelju, vati se za tikvu, čekaj, stani da vidimo, opet, kako duđemo na zmaja, čuti, te ja da vatim na podešće lopa pa da vidiš, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, brate, znači sve, prijatelju, možeš da igraš, prijatelju, predosijeti, hvala ti, prijatelju, good game, sir, puku mu internet, ugasila mu se skupa stroja. Good game, sir. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Pa šta je večera, sunce ti poljubi? Hoćeš i ti, prijatelju, zmaja? Nećeš. Dobro, izvini, pitao sam. Oprosti, izvini, pitao sam. Pivo, zamisli, čovjek, brate, odigra potez i kaže, neću više da igram. Neću više da igram, jed. Pazi, zamisli, ovdje uđe čovjek u zmaj, vidi ovo, brate. Vidi ovo što čovjek nalazi. Ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne. Ja ne znam o čemu se radi. Majke mi, ja stvarno ne znam o čemu se radi ovdje. Ovdje stvarno ako plafon ne padne, ništa nisam uradio. Samo još ako plafon iza. BAM! Vidi ovo, brate mili. Hajde, prijatelju, odigramo tu poziciju. A ovo napome čovjek kao da sam mu ne, prijatelj. Prijatelju, a ovo što će da skače tu pa tu, to tebe ne zanima. Dobro, izvini, treba mi za novine. Novine! Vidi ovo, brate mi, ovo je stvarno za rubriku. Verovalo li ne, tete. Lusteri. Navali narode ovo, deću, stvarno da bude navali narode na lusteri, eto. Ja ne znam o čemu se radi, o majke mi, ovo je stvarno, znaš, uđi uz majke, kaže, neće više da igraje, eto. To si upravo, uđe čovjek uz majke i samo kaže, ma nije za mene šah, brate. Pa ti čovjek uđe uz majke i kaže, ma nije za mene šah, je. Ma idem na kokam kokice, eto. A u sunce ti poljubim. Pazi, uđe čovjek uz maja i kaže, ma nije za mene šah je. Kaže, ma nije za mene šah, idem na kogam kohice. Znači, nevjerovatno. I on sad pa je došao kao, i ume samo da se dere. Kaže, o, sudija, ovaj se dere, neću da igram s njim. Samo možda vidite kod mene na kanalu, to potpisujem. Samo kod mene na kanalu možda vidite, gde puca kao za novu godinu. Prijatelj, LG5, čemu se nadaš ovde? SF6, visi baba ovde. O, prijatelj, ovdje ako te odvedem na more... Gospodine, koji vi titul imate? Intermajstor, jelite. Au, zemljače, šak ti je, prijatelj. Prijatelju, definitivno moram da odem u rubriku verovali ili ne, brat. Dođi mi intermajstor, vidi ovo, dade čovjek kvalitet, dade čovjek sve, brat. Prijatelju, a zašto ti misliš da ću ja to da uzmem? Zašto ti, prijatelju moj, misliš da ću ja to da uzmem, jelite? A ovo lepotica grada, ja se izvinjam, znači, a srce ovako radi, dum, baci tu džubre, zemljače, idemo zajedno da kokamo kokice, brate, izvini, shvatio sam, da nije za mene šak, brate, idem da kokam kokice, odigra čovjek E5, kao da se ništa nije desilo, i samo čuješ, tako je, prijatelju, neće tebi deki ništa, evo, obećavam ti, neću da ti uzem kvalitet, evo, obećavam ti je, pazi, evo, obećavam ti, neću da ti uzem kvalitet. Punjinepaprike.com, prvi deo, drugi deo, treći deo, četvrti deo, i tako dalje, brate. Znači, definitivno,
posle 2500 izbačenih klipova prelazim da kokam kokice u Knez Mihajlovi. Dek imam kokice, znači nevjerojatno. Znači, toliko sam klipova izbacio, 2500, da kažemo, od mene dosta, idem da kokam kokice u Knezu, idem da prodajem patofne. Lusteri, lusteri, navali narode. Znači, dosta je više, brate. Nisi gladan, je. Ne znam, nisam gladan, brate. Nisam gladan. Mali, da, izvini, mali je žedan, izvini, mali je žedan. Ovo je stvarno za rubriku, pazi šta ti deki kaže, verovali ili ne, pazi. Prijatelju, jedan dok su kafanije. Ovo je stvarno, ovaj čovjek je, znaš kako bi rekao naš narod, ti si prijatelju, ne uništi. Vidi ovo, brate, milijet. Ajde, brate, teraj vozi dalje. O, ja ne znam šta da igram. Verujem, ne znam šta da igram. Ajde, igri ti, prijatelju. Znaš kako se kaže, igri ti, prijatelju, ja ću da pevam, brate. Hoćeš da dobiješ partiju? Pa, dobij partiju. Kao da je problem danas, prijatelju, da dobiješ partiju. Dobij partiju. Pivo! Nevjerojatno, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovalo ili ne. Majke mi moje rođene, pazi. Ovo je stvarno za rubriku, verovalo ili ne, pazi. I on igra, čovjek. Ma igraj, prijatelj. Ma igraj, prijatelj, ja ću da izađem na vrata, eto. Ja ću, prijatelju, na vrata da izađem. Izvini, ako smijem da kažem. Izađi na 5 minuta, pruži ruku ovom što luta, eto. A nevjerojatno, brate. Pazi, ma ja ću to da uzmem, brate. Prijatelj, ja ću ovog da uzmem, pa ti dokazuj, eto. Dođi kod ekipe. Ovdje će budu punjene paprike. Prvi deo, drugi deo, treći deo. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Tako je, prijatelju, pa de sad da bude lepa je, pa de sad, prijatelju, da ovake da bude lepa je. Vidi ovo je, ovaj zemljak definitivno se ne boji što će da izađe ovaj na vrata. Taksi, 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 kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike, veće od Amerike, ej mala malena, izađi na 5 minuta i pruži ruku onom što luta. Visiš to, prijatelju, visiš ko luster u ranju. Baci to džubre, prijatelju, good game, došao doktor u ludnicu, pa ne možeš tako govoriti, da ti ja kažem, pojedem ovdje, dam F5, strušiš to džubre odmah, brate, ma pojedem tu, pojedem ovdje, baciš u džubre, navari, pojedem ovdje, visiš tu, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi, pazi šta ti deki kaže, za rubriku, verovali ili ne, brate. Pa ne, ne, nevjerovatno, ba to je došlo kao, gdje si zemljače, kako si, što radiš, nema te da se vrati. Dođi mi Intermajstore, još što volim ove sa titulom, ne znam da sam vam pričao, da li što volim ove sa titulom, dođi mi Intermajstore, good gamester, možeš neka partija, gdje si ranije bio, došao doktor, dobro, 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 kaže, pa zalepio se za šerpu, pa to ću, pravo zemljače, znači, nevjerovatno je, pazi, good gamester, ovo je, možda vidite samo kod mene kanalu, prijatelju, neću da ti uzmem kvalitet, neću ništa, baci to, eti. Gdje si zemljače? Pa evo me, gdje bi mogao da budem nego da radim? Ja vidiš da radim kao dragster, zemljače. Vidjet će mada mi da je. Evo ovo, možda vidite samo kod mene na kanalu. Nigdje više, pazi. Hoće čovjek da me matire. Pa prijatelju, pa prijatelju. Bacili su ove kokice, ma baci ti drvi kamenje, sve, ma baci da hoćeš. Znači, nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Majki mi moje. Nemam reči, brate. Idem da prodam kokice, bez zezanja, bazi. Idem da prodajem kokice, da prodajem papuče, da prodajem nove lampe za stare, navali narode. Majki mi moj, idem da prodajem papuče. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe. Ma, cepet u tiku, ma tere vazi dalje. Ovo stvarno, definitivno može vidite samo kod mene na kanalu, nigde više, bazi. Gde cela tabla visu ima, čovek se češlja, ma tako je, prijatelju, čekaj stani da odem po fen, češalj, pa pilotne, sve da spremiš. Ja ne znam čemu se ovaj zemljak nada ovdje. Ja ne znam, jedino, prijatelju, da plafon da padne ovdje da te spasi u ovoj poziciji. Pazi, plafon da padne, ne može da te spasi ovdje. Ovo je za rubriku, verovali ili ne. Umjesto da spremam ispred sutra, ja gledam kako kokaš kokice. Pa šta ti kažem, šta da ti pričam kad sve znaš. Osjećaš dušu. Joj, pusti cecu. A daj, ljudi, pustite cecu. Šta vam je, ljudi, danas? Pustite cecu, sunce li vam poljubi me. Vidi ovo, et. Ovi zemljak se ne boji, et. Ovi zemljak se definitivno ne boji. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ne. Pazi, ja mogu da se šalim, zezam, smijem. Ovo je stvarno za rubriku, verovali. F5, da zagrmi cela tabla. I poješći džabe, nemam dama da je dva mati. Imam top F5, pojedem, LH4, nemam ništa. LH6 uzit će mi kvalitet. Ma uzmi, prijatelj, uzmi. Ume samo da se dere.
Fudek zemljače, njih, moj maleni magarinju, eti. Ma, tare vozi dalje, eti. Ma, evo ti kvalitet, prijatelj. Jaka stvar, kvalitet. Što se kaže, ma, tare vozi dalje, eti. Nevjerojatno, ovo je stvarno za rubriku, verovali ne, brate. Ma, tare vozi dalje, eti. Lusteri, lusteri, ne voli narode, na lustere. Još malo pa nestalo, 3 za 100, 4 za 200, kako beš ide, zaboravio se. Kako beš ide, prodaje. Odigram A6 u nekom trenutku, eti. Pa možda i hoću, eti. Možda i hoću. Ovo, to onako, nije neki kvalitet. Kaže, ovaj top nije nešto. Pa, znao sam, alo. Za rubriku verovali ili ne, pazi šta ti neki kaže. Ovo je za rubriku verovali ili ne, pazi šta ti neki kaže. Ej, alo. Nevjerojatno. Ajde, prijatelji, uzmi tog topa. Uzmi, prijatelji, topa, daj mi neku šansu, je. Daj mi, prijatelji, visiš tu u nekim pozicijama. Daj mi, prijatelji, neku šansu, je. Nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Bez... Dekjer će moći stilo do Novog Sada, je. Ne idem kolem, idem sa autobusom, zemljače. Idem, zemljače, sa autobusom idem. E, moj zemljače, pa de, stilo se raspoja. Vidi ovo što nađe zemljak je. Vidi ovo što nađe zemljak je. Pojedem ovde, prijatelju, i kad pojedeš, pojedem i ovde. Et. Da zapalim celo tablu sunce ti bolje vidjeti. A ovo je težak za saradnje. A ovo, nevjerovatan čovjek je. Majke mi, nevjerovatan čovjek je. SC3, LF8, dama D4, pojedem, ne, nikom ništa, ne mogu da se grčim. Aj, moram da se grčim, ne vredi. Et. Ma moram sa Fudexom, ne vredi, brati. Moram sa Fudexom da idem. Fudex, zovite mi Fudex! Vidi ovo, eto, ovaj zemljak se ne boji, brati. Ovi zemljak se ne boji, eto. Pa to si upravo prijatelju. Zašto bi se bojao? Uzet ću topom, eto. Što ne ideš peške, eto? Znači, Fudex želi jednu tobu samo za tebe. Samo za mene. Takni me, takni, polako se primakni. Nešto dodirni, djavole. Nemirni, SC3, gričko i micko je. I LB4 da zapalim tablo. Čak isto ne ide, vrati se, ne navrati. Čekaj, stani, ajde, vrati se, ne navrati, izvini, šalio sam se, ima topca jedan da me vodi na more. Prijatelju, da ti kažem kao čovjek čoveku, ovo se neće završiti, remi. Gle, koliko stoje topi lovac. Ma, vrate, ma opušteno, et. Ma opušteno, veruj mi, tako mi ludo trebaš, prijatelju. Pa promenimo celu tablu, nije mi jasno, et. Kao da se ništa ne dešava, et. Ma zašto bi uzao E5? Neću da uzmem, neću da uzmem, et. Ma nek mi nosić po crveni, neću da uzmem. Vidi ovo, brad. Vidi ovo poziciju sunce, ti poljebim. Ovo možda vidite samo kod mene na kanalu. Visiš tu, prijatelju, nekim pozicijama. Dođi. Tako je, prijatelju. Neće tebi deki ništa, visi baba tu, et. Au, brate, mili, težak čovjek za saradnju, et. Težak čovjek za saradnju, pazi, ja ti kažem. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, et. Pojde, pojde mi ovde. Pa ti, prijatelju, dokazuj, et. Pa ti, prijatelju, moj dobri, dokazuj, et. Čekaj, stani išao, dakle, et. Čekaj, stani išao, dakle, et. Gde ćeš, et? Gde ćeš sunce ti poljubim novinarsko? De! Vidi ovo, et. Vidi ovo što nađe čovjek. Vidi što nađe čovjek, et. Meni dobiješ u plati. Vidi ovo, ne mogu ni tu, ne mogu ni tamo, et. Šta je ovo, Dejan, et? Šta je to u tvojim venama? De! Gde ćeš, Dejan? Gde ćeš sunce ti novosadsko? Tako je, tu stani. I sad će da se jede ovde ko na slavi, prijatelju. Prijatelju, ovde će da se jede ko na slavi, et. Veruj ti, dekiju, je. Čekaj, stani, veruj ti, dekiju. Ovdje će prijatelji da pojedemo po neko drvo, ako se slažeš, je. Čekaj, stani, pojedemo ovdje. Pojedemo ovdje. Ćuti! De. Izvini, oprosti, došli su mi gosti. Gde ćeš, bre, prijatelju? Pa, prijatelju, Intermajstore. De, dođi mi. Pa, sve su lepe, god je imeti. Kako je, lepa, ne znam šta ti kažem. Beli lovac, zana crveno. Good game, sir. Tere, vozi dalje. Prijatelju, gde si prijatelj? Tere, vozi dalje. Sistemi, burgije, drži vodu. Pozdrav, da li je ostalo posluženje svetog? Da li ima što da se jede? Pa vidiš da ima da se jede, zemljači. Pa čekaj, stani polako. A, samo da pitam, znaš. Izvini, moram da pitam. Kako dobiti partiju šaha? Lako, zemljači, lako. Čekaj, stani, rolovano je. Rolovano, prijatelj. Visi top. Ma visi, zemljači. Ma visi kao losteri, losteri, navali narode. Samo na vreme. Znaš kako se kaže? Klasičan sa IG-a, brate. Klasičan sa IG-a. Kaže, napravi poziciju da si jednak ili malo bolji. Kako, znači, samo mi objasni kako da napravim poziciju da sam jednak ili malo bolji. Teško, veruj mi, vrlo teško. Samo, u dama D6 da siđem do reke. Prijatelj, ovo se neće završiti sa remijem koliko ja vidim.
prijatelju moj dobri, ovo se neće završiti sa Renijem. Dobro, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, u srcu mi je mjesta, čak i stani tu pa tu, možda da se prepakujem. Ja izvini, molim te, oprosti, izvini. Ušao u formu je pre turnir, izgleda si u nekoj opasnoj formi je. A malo, zemljače, malo, kad dovatim puca. Kaže, dama, došao će igra kraljbe 1. Dobro, samo sam rekao, odigraću to i, znaš, jedna ručna kočnica, razumeš? Vidi ovo što radi zemljaki. Prijatelju, ovdje će da grmi sine kao za novo, vidi, dao sam figuru džabe, brate. Pa da li me zezio, samo pomeri magarinja, brate. Pa Dene, šta je s tobom? Šta je s tobom, kume, ćelave ti gume? Pa šta je ovo, ljudi? Ovo je za rubriku, verovali ili ne, pa pomerim damu, a nije napadnuta dama, napadnuta mi figura. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Neke si, ne znao. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Veliko na rubrika, Danko Crveni krst, brate. Miša je došao, gledam, gde si zemljač? Pazi, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, brate. Gde će se damo? Ne, treba mi za ovo. Ovo nema nigde, pazi. Ovo možda vidite samo kod mene na kanalu, to potpišem. Gde ćeš prijatelj sa damom prvi potez, brate? Uvijek si bio, da, i davo, evo, brate, sve ću da dam, evo, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Eno, dole u kafani, moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju. Gde ćeš prijatelja, prvi potez sa damom, treba mi za novine. Nemoš tako govoriti na mom kanalu. Nemoj to, malim te, znaš. Ovdje smo da se šalimo, družimo, zezamo. Kokamo kokice, kokice, kokice. Navali narode na kokice. Čekaj, stani, vidim, gde će se damo mi. Treba mi za novine. Prijatelju, ovdje visi cela tabla, sunce ti prijateljsko. Znaš što je najgore? Najgore, ovdje se ne bojim. Ovo je zemlja se ne bojim. Kaže, dobit ćeš, ja samo pusti, ali razmisli, još neki potez je. Pa nije fazan da dobijem partiju, fazan je da odvedem čoveka na more, zemljače, i to 10 dana, Fudex. Utefteriši tamo Fudex.com. Boj da te napadnem je, i s jedne i s druge strane. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Pazi, dam figuru, čistu figuru, i kao da se ništa nije desilo. Partija ide dalje. Pazi, partija ide dalje. Ali bukvalno kao da se ništa nije desilo. Na topka 5 i F4 da zapalim tablo, brati. Ne znam, ovo samo možda vidite kod mene kanalu. Pretiš nešto, prijatelje, tu pretiš. Nekada, nešto, negde. Pa ne znam, ajde pašći ovde. Ajde pašći ovde, evo ti, jedi. Sjetit ću sam tebi jedan dana kad si njemu dao šaku mi kapao me. Evo ti, prijatelji, jedi, nemoj da mi budeš gladan, samo molim te. Ko Boga te molim, nemoj samo gladan da mi budeš, jedi. Mladin je došao, roket i tako dalje, jedi. Fazan klasični sa IG, jedi. Prijatelju, da ti dam jedan drink kako dišeš, jedi. Dobro, izvini, šalio sam se. Još jedan drink kako dišeš. Nikad bolje nisam stajao, brate. Pazi, jedan kroz jedan potpisujem. Nikad bolje nisam stajao. Prati mato ovdje. Puljena paprika.com. Prvi deo, drugi deo, treći deo. A u sunce ti poljubim. Ja ne znam da sam ti pričao, ali prijatelju, ova partija se definitivno neće završiti sa Remijem. Deki, nešto si posebno, ma ne, bre, zemljače, sve super je. Takni me, takni, polako se primakni. Pojedim jednom, vidim kako dišeš je. A ima i toga, znači. Čak i stani, prijatelji, ima i toga, eto. Čak i stani da razvučemo pitu nekako negde, eto. Daj mi jedan ovdje, vidim kako diše, eto. Samo jedan, brate, ako smem. Pa imam topa manje, brate, čisto manje. Tako je, prijatelju, grči se. E ti jedan dan, vidim kako dišeš je. Ajde, jedan da ti dan, vidim kako dišeš, treba mi za novine. Jed se pet, da zapalimo tablo, prijatelju, ti i ja. S idejom skakače šest. Ovo se definitivno neće završiti sa Remijem. I ovo se neće završiti sa Remijem. Klasična sajčija. Mogu da ti dam, prijatelj, jedan dok ću kafanije. Oprosti, izvini. Vidi ovo, brate milijet. Au, sine, kako da ti pomognem, kako da te smirim. Neću naći dijamante, suvo zlato, briljante. Tako je, prijatelj, ovdje ako ti ne dam mat, neću nigde. Veri ti, deki, šta ti deki kaže. Šta ti je, prijatelju? Šta ti je, prijatelju? A ima i toga, znači, sudija, nije fair, sudija, mogu da vrati me. Sudija, sunce ti poljubim, sudijsko, nije fair, nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Šumacher. E, sad hoću da promenimo nešto, pa gde sad, prijatelje, da menjam kad sam izgubio? Gde sad, prijatelje, da promenimo po jedno drvo kad nemam leba da jedem? Ušak jedan, vidim kako dišeš. E, samo jedan, vidim kako dišeš, treba mi za novinu, prosti. Čekaj, stani tamo pa vamo, eti. Šak ti je, prijatelju, neće tebi deki ništa. Veruj mi, još jedan dok ću kafanijet. Gdje da mu dam šah, jete?
Čekaj, stani, gdje da mu dam šah, ajde ovdje jedan, jebate. Ajde ovdje jedan, samo da vidim kako dišiš, ajde još jedan, vidim kako dišiš. Tako je, prijatelji, daj da promenimo poneko drvo, jebate. Daj, prijatelji, da promenimo. Taksista, moj maleni, taksista, moj maleni. Dobro, izvini, šalio sam se. Težak čovjek za saradnje, težak čovjek za saradnje. Razvuci tu pitu, pite, pite. Klasičan sajđija, pazi, klasičan sajđija. Kaže, može u petak sa fanovima, može, prijatelji, šta hoćeš. Ma može, prijatelji, šta hoćeš, good game, sir. Jel može, da. Hvala ti puno, ima to rečenicu, prijatelji moj, pozdrave. Ima tu nečega, prijatelji moj, welcome to stream, jedan dok si u kafani. Good game, sir. Prijatelji, hoćeš još da igramo, et. Izvini, treba mi za novinu, hoćeš još da igramo, et. Daj da bacim još neku particu, je. Aj, vidjet ćemo, ako budem stigao, ne znam da li ću tići. Pošto stvarno, u petak je jedno kolo, jedno je u pola sedam, da ne znam da ću tići, et. Ne znam da li ću stići. Good game, sir. Nadam se da ću uspjeti da stignem uveče. Ovo nema nigde. Samo si kompnio. Pa dobro, šta staneš? Upravo za vodom, šta ti kažem. Ovo možda vidite samo kod mene na kanalu. To potpisujem i nigde više. Ne. Pravi turnir, 90 minuta plus 30 sekundi. Izvini, 90 minuta... plus 30 sekundi, da. Kakve partije nas gledam, u šoku sam i dalje. nema potrebe. Evo, vidiš, zemljače, piše 90 minuta plus 30 sekundi. Sve piše, znači, ozbiljan turnir, nije zezanje. Dođi kod nekije, te ja dovatim pa da vidiš. Te ja dovatim na podešće vapa pa da vidiš. Sunce ti bolje bi mjeti. Znači, samo, pazi, a što si ti u šoku? Ja sam u šoku. Mario Black je došao kanal. Dobro večer svima, dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako se što radite, nadam se da se dobro, molim vas, zapratite me na YouTube, dtčs, na trova.live, također dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me, da napravimo saradnju, da se družimo, šalimo, zezamo, naučimo nešto, naravno, preko Facebook, mreža, Instagram i tasidenethotmail.com. Mislim da sam pogrešio da igre bez table igre i sobe. Ponesi laptop igre bez table i sobe igre. Jer smiješ da čitaš chat na turniru za šatnim potez? Ne. Kako idu titule u šahu po kvalitetu najviše GM? Da. Znači, FM, IM, GM. Jel može da se dođe da se gleda? Može. Mislim da može. Hotel Putnik. Da, Hotel Putnik u Novom Sadu, u centru Novog Sada. Mislim da može da dođe da se gleda. Mislim da može. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jedna reni, 1, 2, da, mašinovođe me dobije, naravno, i ostale su bile lepe, to smo se složili. To, ajmo još neko da bacimo, evo ga Veljano, pa gdje si Veljano, pa dođi mi Veljano, čekaj stani da vidim koliko kasnije, evo ga još jedan Veljano, znači, Veljano puta dva, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram sudbine. Deki, da ja dolazim da gledam sigurno, dođi, jete. Još jedan, to je ispod FM. Znači, FM, IM, GM. Pozdrav, veljače, Dragonče, nemajde. Ajde da skupimo Veljanova vođa, pevamo novine. Losteri, novali narode. Kad je počeo stream, zemljače, stream traje 3 dana, vidiš, nisam se obrio, zemlje, da kažeš Veljanovo kakve partije sigle danas, ne bi verao. Takni, polako se primakni, nežno dodirni, djovole nemirni, u decembru, a NM je ispod FM, da, zemljače, da. Čekaj, stani, zovu me novinari, fanovi, zašto nije bila notifikacija, et? Pa moraš, znaš, da tutneš. Počeo, valjda, vidi kako sam propao, zemljače, kaže, kad je počeo stream, traje već 3 dana, et, da. Čekaj, stani, alo baba, čekaj, stani polako, napalim da sam svih strana, ne mogu da dođem sebi, zemljače. Hvala, drugari, hvala vam puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca. Nemojte mi, igra se turniri, pravi turniri na 2 sata. Da, pa gdje je završio, čekaj, stani, još malo ćemo da bacim još neku particu. Bogdanović, još, kako kreću, kad kreću partije? Sad ću da ti kažem, izveni malim. Stream traje još od slave, stream traje 3 dana, et. Sad ću da vam kažem kad kreću partije. Znači sutra u 5, pa u 6, pa 1, 2, 3 dana dupla kola. Znači bit će baš zanimljivo. Bit će baš zanimljivo. Pazi šta ti neki kaže. Ali dobro, dođi kod neki. Ajme još neku particu da naučim nešto pa da te vodim na kokice. Pa gdje si bio ranije, zemljače? Ovdje pucalo, grmelo, a tebe nema. E, moj Veljanov, konobar, gdje je taj konobar? Sunce li mu konobarsko? Naručio sam pivo, Veljanov, mora platiš pivo. Em kasniš,
em tu nisu javili i tako dalje. Dogovoreno, hvala puno. Welcome to Streamstar, God Gamestar, matere vozi dalje, znaš kako se kaže, sistemi, burgije, D4, LF4, drži vodu dok majstori odu, nema, da, pa dobro, pazi, organizator fenomenu u Novom Sadu, izuzetno jak, da, ajmo jedno, idemo dve zemljače, čekaj stani, moram da vidim što igra ovaj zemljak je, čekaj stani polako, moram da se prepakujem, čekaj stani polako, G5, G4, može G5, može prijatelju G5, i G4, može G4 da prođe ovde, mislim da prolazi ovde, G5 i G4, dobro, ako se pomeri top gasom, Holandsko davno nismo videli na kanalu, igrali smo malo pre eti, igrali smo prijatelju malo pre Holandsko, Nelka 4, lova C7, dobro, pojedem, to smo se složili i odem na veliko, i odem prijatelju na veliko, a ti dokazuj, dobro, i ti ćeš prijatelju na veliko, ovo se definitivno izvršiti sa remijem, dobro, idemo dalje, ti se pomeriš, ja se pomerim, dame F6, Kako da ga ovde odvedem na more? Možda top G7, top G8, možda. Možda top G7, top G8. Možda E5 u tikvu, ali ima tu i tu. Dobit će jako polje će dobije zemljak. Čekaj, stani, hoću sad E5. Čist remi, nema šta da se igra ovde. O, i ovde će da puca. Da. Dva remija. Čekaj, stani, polako, tu pa tu. Vidi ovu ideju. Tu. Vidi ovu ideju. Čekaj, stani, E5 u tikvu. Malo da ga čačkam tu. Čekaj stani, ovo vidiš da ima bolje vreme zemljake. Čekaj stani, ej da te pitam, koji je to ritam? Da, ti si ženica ta. Dođi kod neki na podeće vapa. Tempo je došao na kanal. Da, ide. Kako bi još ide? Da, je petica u tekvu. I mi ćeš trenirati, da. Ali ne brini ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Ništa ne brini. Deki, hoćeš da se kladimo da će ova partica sigurno ne znači sa remijem. Hoću zemljače da se kladim da se ova partica neće završiti sa remijem. Hoću, prijatelju moj dobri, da se kladim da se ova partica neće završiti sa remijem. Prijatelju, visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Prijatelju, izvini, prosti, došli su mi gosti. A ovo se definitivno neće završiti remijem, upravo je Veljanović. Veljanov, sunce ti poljubim, upravo si, prijatelju moji dobri, ovo se definitivno neće završiti sa remijem, u nekim pozicijama, naravno. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, nemirni, izvini, upravo da pevam. Ja sam rekao da ne bude posle Veljanovi ovakve Veljanova, koja je titula CM, centralni majstor, da kažemo, kao majstorski kandidat, tako nešto, ne znam, tako nešto. Zar je bitno da li imaš titul ili ne? Bitno je što imaš u tekvi, znači, u tekvi šta imaš. Bitno je tu šta imaš, a titula, to, znaš, da. Da, vidi ovo, C4, zapalio čovek tablo, eto. Pazi, ovo čovek zapalio tablo, sunce, ako pojedeš tu, vidiš što nađe čovek, eto. Težak čovek za saradnju, eto. Prijatelju, čekaj, stani da stanem, što se kaže, na liniju, eto. Prijatelju, brate, daj otvori linije, eto. Kako da se prepakujem ovde? Iskreno, nikad nisam znao, iskreno, pazi da ti kažem, nikad nisam znao, ovoj magarinji mi ne radi, brate, kako to da mi neka figura ne radi, još jedna figura koja mi ne radi, čekaj stani, moram da se prepakujem nekako, prosti, izvini, moram nekako da se prepakujem, loši mi je magarinja, nevjerovatno je ti, a u kojeg deki ovaj skoro nije, i deki da skoro nije ima titulu, pa vodi ljudi na more na dnevni nivou, pa da, desi je, pa dobro, nisam imao da skoro titulu, je ti. To ću upravo, pa dobro ima tamo, znaš, sve se vidi na YouTube-u, znaš, Grčića Milenka, kaže, koja ti ima pozicija, deke, Grčića Milenka, pa vidiš da se Grčin demnjače 200 poteza, napome ovaj zemljak, sunce li mu zemaljsko, kada ja budem dovatio, pa na desće vapa, pa će onda vidi, vidi ovo, čovek se ne boji, brate, meni što ću da mu dam jedan ovde, čisto jedan popravno prepravni, kako isto mi razvuci pituje, i F5 u tikvu u nekim pozicijama, F5 u tikvu, prijatelju, u nekim pozicijama F5 u tikvu. Šta radi ovaj zemljak? Ovaj zemljak mi definitivno nije jasan. Pazi, moram da ti priznam, kao čovek, ovaj zemljak mi definitivno nije jasan. E, tako, sad ćemo tu pa tu! Visi tu! Au, Dene, šta si odigrao? Sunce ti poljubim, Dene, šta si odigrao? Sad si našao da se prepakuješ. Vidi ovo, visi cela tabla, sunce ti poljubim. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje? To mi, majke mi, moje rođene, nikad neće biti jasno. Majke mi, moje rođene, čekaj, stani, razvuci pitu, čutim, nemoj da skinem kaj za džabe, vidite, dobro, pojedem, oprosti, izvini, znaš kako se kaže, oprosti, izvini, došli su mi gosti, čekaj, stani, tu pa tu, oprosti, izvini, prijatelju, možda tu pa tu je, u nekim pozicijama,
ovaj ti je na belom, a svi su na belom, tako, kako beš ide, kad ima belog lovca, sve na belo je. Čekaj, stani, kako beš ide, kad ima belog lovca, svi na crno je. Čekaj, stani, kad ima belog lovca, svi na crno. Čekaj, stani, prebacivke je. Čekaj, stani, prebacivke, ajmo malo prebacivke. Uđem kraljem, sunce ti poljubim na vrat. Uđem kraljem na vrata, je. Uđem kraljem na vrata. De, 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 jah, petu tikvu, jah, petu tikvu, prijatelju. Vidi ovo što nađe čovjek je. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje, to mi nikad neće biti jasno, iskreno ti kažem. De, de, dođi, dođi, dođi na podešće vapu. Pojedem prijatelju moj jednom ovde, kako te Bog dao, dene jedi, nemoj da si gladan. Višiš prijatelju ko luster ovde. Dobro, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, došli su mi gosti je. De, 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 a ukoliko na belim poljima, čekaj stani ovde, čekaj stani tu visiš, ću ti. Šak ti je prijatelju moj, kokica će da padnu ovde. Nema ništa od kokica. Ma nema ništa od kokica. Stani, pojedem jednom. Čak i stani, razvuci pitu. Čak i stani, drži vodu dok majstori odu. Čak i stani, drži vodu. Vidiš šta nađe čovjek. Vidiš šta nađe čovjek. Meni dobiješ oplate. Ovakvom čovjeku dobiješ oplate. Čak i stani, ovdje će da bude rušenje.com. Čak i stani, ovdje će prijatelj da bude rušenje.com. Ću ti! Ne, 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 šak si mi dao, dobro, izvini, nisam te vidio. Taksimetar, taksi, taksi, klasični sajđija, good game sam. Taksi, zemljače, taksi, svanulo je, svanulo, pa šta? Novo jutro, novo jutro, pozdrave nam šalje. I ovu noć smo ispili do dna. Pa šta, idemo dalje, jednom nas neće biti, drugi će vino piti. Ćuti, svanulo je, svanulo, pa šta? Velimir došli kao, mali, gde si zemljače, kako si, što radiš je? Good game, sir. Ovdje je pucalo kao za novu godinu. Pa prijatelju, ne možeš, imaš belog lovca i sve da staviš na crno, ne možeš. Dade damu džabe, pa neće da uzme, pa ne vidi mi. Pa šapni mi potez, sunce gdje poljubim. G5, kažeš, deki, može kafa? Kažeš, oću, oću kafu, zemljač. To nije, znači, nevjerovatno. A ovo je stvarno za rubriku, vjerovali ne, tere vas dalje. Jedna od cece. Joj, pusti cecu je. Čekaj, stani. Pusti cecu je. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani, kako beš ide? Pusti cecu, et. Kako beš? Čekaj, stani, Damin Gambit, pa to smo diplomirali prijatelju sinoće. Prijatelju, Damin Gambit smo diplomirali sinoće, ako se sećaš je. Da, možda čovjek nije gledao je. Prijatelju, možeš sve da pogledaš na YouTube-u kako si igra Damin Gambit prepodne. I to crnima, to smo se zložili. A, znači igraš tako. Dobro, izvini, nisam vidio, et. Vidiš što nađe čovjek je. Gdje vi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Pozdravio sam video od šaha i jeste bilo, pa dobro, šta ti kažem da neče. Dobrodošao u moj kanal, vidite. Dobrodošao pesmo, zapevaj se sada. Opa, vidi ovo, vidite. Gdje nalaze ljudi ove ideje, vidite. Majke mi, nikad mi neće biti jasno. H6 G5, puče lovac na sred tabla, vrati. Prijatelju. A hoćeš LG6 da uzmeš. A, znači ima i tog. Znači, prijatelju, ima i tog. Čekaj, stani da ti ne dozvolim, vidite. Jel može sljedeća? Ma ne znam, brate, može se dogovorimo. Može se dogovorimo na podešće vapa. Veri mi, prijatelji, ovdje može sve da se dogovorimo, ali podešće vapa, minimum. To znaš već kako ide. Znaš kako već ide? Čekaj, stani, vidiš da zemljak hoće da me vodi na more. Vodit ću te na more, zemljače. Čekaj, stani, LB7, Topce 8 i C5, u tikvu, zemljače, da zapalim tablo. Pa ću C5 u tikvu, nemoj da brineš ništa. Ništa, ne brini, ja ću C5 idu u tikvu za sve pare, pazi. Pa ti prijatelju dokazuj do sutra, C5 kad nabodem ima da bude, takni me, takni, ma može zemljač, ma nije problem. Nije, nije tačno, to što kažeš ti, otišao sam s jednom, došao sam sa 3, 4, 5, 53 i tako dalje. Pivo, prijatelju, visiš ko luster ovdje, ako smem da napomenem, evo posle da bude naš Denja ovakav, Denja onakav, i B4, i Milojica, u tikvu, idem, ide Milanče, ode Milanče na vrate. Vidi ovo, brate mili. Čovjek se prepakuje preko Ibarske lako, brate. I šta sad? Viš kako kaže naš narod? Ume samo da se dere. Čekaj, stavim da razvučem pitove. Čekaj, stavim da razvučem pitove. Ovo se, prijatelji, da ti kažem iskreno, neće završiti remi. Veruj mi, kad nabodem zemljače, kad odigram zemljače potez, po to puca tabla zemljače. SG4, prijatelju, će da visiš ti, prijatelju, kao lusteri radnji. Lusteri, lusteri, navali narode, na lustere, još malo pa nestalo. Čekaj, stani da te pitam, prvo neku poziciju, znaš. Prvo uvijek da pitate čoveka, kako si zemljače, daj mi 200 sa sira minimum.
može li on trenirati da se zaradi? Da. Ne može, treba ti za intermajstor, ti treba mnogo zemljače. Da radiš zemljače godinama da bi mogao da dođeš do intermajstora. Godinama da radiš. I to kod Rakstar. Sajko je došao, gledam, gde si zemljače? Kad nabodem zemljače ovo, pa ima da puca zemljače. Ma kad nabodem ima da puca. Vidi ovo, ovaj zemljak se ne boji. Ovaj zemljak se ne boji što će odizađen na vrata. Prijatelju, mogu da ti kažem nešto kao čovek čoveku. Takni me, takni, polako se primakni. Preti tu, preti tamo, preti vamo. Ali ima negde prijatelju da ti ne pretiš nešto kao čovek čoveka te pitam. Neverovatno, čovek me, hoće da me vodi na more, hoće da me vodi na more. Vidi ovo, vrati me, stvarno za rubriku verovali ili ne. Ajde, drži vodu, ajde, drži vodu dok majstori odu. Ovo stvarno može vidjeti kod mene na kanalu, nigde više. To potpisujem, pazi. Čovjek hoće da me vodi na more, 10 dana, Fudex, gde je moj Fudex je? Pa gde je moj Fudex, sunce li mu poljevim, sad si našao da me, moraš da me vodiš na more, zemlje. Prijatelju, tebi radi joj sati, alo, sudija sam ja svaki put pritisao sad, a on nije fair, jad. Nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Izvini, imam pravo da pevam, jad. G5 u tikvu, prijatelju, visiš ovde, jad. Ne znaš šta si vidio, prijatelju, neću da pojedem ovde, pa makar plafon padu, jad. Plafonjerke na prodaju. Vidi, ovo se još igra, brate, mili. Pojedi mi ovog ovde, prijatelju, pa ti dokazuj do sutra, jad. Gričko i Micko, grič, mi gričko i Micko. Nevjerovatno čovjek. On stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Pazi šta ti deki kaže, on stvarno za rubriku verovali ili ne, brate. Visi tu, visi tamo, visi vamo, šta si vidio, sunce ti poljubim. Čekaj, šta si vidio, treba mi za novine, jad. Se pomerim samo, i šta sad? Au, težak čovjek za saradnju, jad. Čukaj, stojno razvuci pitu, nekako negde, jad. De, SF6, i mat, damaka 6 mat. Da li me zezaš, brate? Da li je realna priča, brate, mili, pa 200 poteza, Dejane, 200 poteza, nevjerovatno, brate. Pa pojedi, au, brate, mili, totalno dobijena pozicija. Ovo je stvarno za rubriku verovali, ne, majke mi marođene, god gen, e, moj Dejane, pazi, ovo je stvarno za rubriku verovali, ne, brate. Totalno dobijena pozicija. Jedan, mogu se na deki igra na turniru i da ne pevajte. Ja mogu da zamislim, ispade mi figurajte. Dobra, ajde, tere vazi dalje. Znači, totalno dobijenu poziciju. E, moj Dejane, good game, serijeti. Zamisli na turniru da pevam, pa bio bi šampion sveta, prijatelj. Prijatelj, da mogu da pevam na turniru, bio bi šampion sveta. 1-1, brate. Veri ti, deki, šta ti deki kaže. Da može da se peva na turniru, bio bi šampion sveta. Lako, brate. Vidi ovo, brate. Šta ovaj zemljak radi, brate? Zemljače, čemu se ti nadaš ovde, brate? Da mi daš mat, brato, tetke, reci. Reci mi, draga, koliko me voliš. Dejan, imam neki osjećaj da si veliki. Hvala ti, zemljače, na tome. Evo ti, pošto ti da kažeš, imaš neki osjećaj, imam ja osjećaj da će da radi metlet. E, sad smo, što se kaže, jednaki. Oprosti, izvini, sad smo jednaki. Ajmo dalje, brate. Izvini, ako ti tako kažeš, izađi napolje, zemljače. Prosto. Ja nikog ne vređam, nemojte ni vi mene, brate. Znači, 100 puta sam rekao, nemojte me vređati, nemojte ni vi mene, brate. Znači, 1000 puta sam lepo molio, rekao, ljudi, nemojte me vređati, radit će metla. Ljudi, nemojte me vređati, radit će metla. Ne vredi pričati, jednostavno je uzme metlu i kraj, brate, razumiješ? Izvini, oprosti, uzme metlu i kraj, brate. Pa se ti žali, prijatelju, prvi za vodovod. Znači, lepo sam pričao, nemojte me vređati, molim vas, ko Boga vas molim, nemojte me vređati, ovdje smo se šalimo, družimo, zezamo, napravimo saradnju. Znači, naš, ali dobro, neću ništa više, znači, ne vredi pričati, jednostavno, i to je to, prosto. Znači, nevjerovatno, svaki ste, pa da. Pazi, zamisli mene, kaže da sam ja prevarant, ja sam ovakav, ja sam onakav. Pa dobro, prijatelj, ako je to tvoje mišljenje, imaš pravo na mišljenje. I da pet utikvojte. Pa ne znam, brati. Ne, kaže da sam ja prevarant. Zamisli šta kaže da sam ja prevarant. Pa zemljače, sve možda kažeš, ali to ne možda kažeš, brati. To stvarno nije fair, zemljače, jer mogu da te demontažno-montažni radovi u sekundi. Da. Jazzy došao i kao, gde si Jazzy? Možda je, pa da, znaš kako se kaže? Oprosti, izvini, u srcu mi je mesta za još dva života. Ovo se definitivno neće zaušti s Remijem. Pazi, ja se šalim, zezam, pevam, ali prijatelju, L5, pojedem, skakače 5. Pomeri se, F3. O, to je da igramo tu poziciju, možete. Jedan imao da, i tako, dobri, da, pa dobro, jete. Ej, evo me, moji stari drugovi, možda kažeš da je da, pa da, pazi, klasično sa IG, pazi. Pa
Pazi, čovjek je ne klasičan zajeđen, on je sam im polako, idi išao dakle, prijatelj, išao dakle. Zamisli što mi kaže čovjek, zamisli, meni ovakvom čovjeku dobiješ oplate. Pa lako je da prijatelju da mi odbiješ oplate, daj mi 10% na platu. Pazi, možda kažeš da sam najgori od sve dece, to možda kažeš, ali da kažeš da sam ovakav, da sam onakav, to ne znam. Pazi, možda kažeš da sam najgori od sve dece, prepodne, to možda kažeš, ali samo prepodne. Visiš to prijatelju, visiš to prijatelju, ovo se neće završiti remijem prijatelju, veruj ti da kije. Vidi ovo, brate mili, čemu si ti prijatelje nadaš ovdje? Ako smem da pitam, treba mi za novine. Pojedem ovo, pojedem tu, pa pojedem tamo, pa i F4, da zapalim tablo sa F4, ajde neću. Ali ajde oću, ajde neću, ajde oću, ajde neću, ajde oću. Pazi, možda kažeš da sam ovakav, da sam onakav, da sam najgori od sve dece. Jesam, dobro. A naš, ne možeš mi govoriti da sam naš. Ipak nije fair, zemljače. Nije fair, nije fair. Daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Evo vidiš šta mi radi čovjek, evo vidiš, sad sam previdio pešaka, evo vidiš brate. Znači ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi da ti dam glavnog pijunca. Pa zašto igram ovo dalje, Dejan, et? Zašto Dejan igraš ovo dalje, et? Good game, sir, pa nevjerovatno da mi čovjek tako kaže, good game. Ovdje bolje, da. Pa hvala ti puno, zemljače, hvala ti puno, et. Good game, sir. Znači nevjerovatno, dve bolje pozicije, ja gubim, brate. Pazi, dve bolje pozicije. Umjesto da ga dva puta odvede na more, čovjek je dva puta mene odvede na more. Igre bre, sve super, nemoj tako govoriti, malen ti. Ako nije problem, nemoj tako govoriti. Pivo, što mi pojedem jednom. Čak isto mi prijatelji da pojedem jednom, dobro? Kraljeva Indika, dobro, treba vozi dalje. O da. Pa nešto, brate, vidiš, pa dva sata streamujem, znači, znaš, i danas sam radio kao, znaš, spremao sam se za partije, ovo ono. Da, dva sata radim, ja da, znaš, mora malo energija da, Borkes, da vidimo te, da vidimo tebe neki Karol Kahn, pa prijatelju, sve možda pogledaš na YouTube kanalu DTCS, hoće li pasti neki dupli vinketo na sve puca, pa vidiš da pada, čak isto nije pet, mi se sviđa, ne, hoću da igramo loše lovce, izvini, loš lovac, izbacila te, ne možeš tako govoriti, nikad prijatelju ne možeš tako govoriti na mom kanalu, čak isto mi tupa tu, isto sve skujete. Ma ceo dan sam gledao, analizirao, učio, da vidim, znaš, neke pozicije, šta da igram, kako da igram, zašto da igram. Pazi, neke stvari smo razradili, ima da zagrmi, verujem je u Novom Sadu. U Novom Sadu, ima da zagrmi, zemljače. Sa petu tikvu je. I ja petu tikvu sa idejom prebacivke. Deki, možeš jednu, neću, hvala ti puno, da. Ej, da ti, nemoj se... Ne možeš tako govoriti, čekaj, stani da, znaš, ovdje kod stanem, sine, ima da bude, puljenapaprika.com je, vidi ovo, dade čovjek kvalitet kao da je njegov, brati, dade čovjek kvalitet kao da je njegov, sunce ti poljubim, ili kažeš, piši dobije tasev na glas kada pobediš ili, ne, poslije trune bit će, uzeo si, kako da pogledam neke partice, unajmi tamo tako da, dobro, kada ide, 100 ljudi na streamu, samo da kažem, ne možeš kažem, ne možeš tako govoriti na mom kanalu, prepodne, nevjerojatne, mrtav ledan toniru pogled, a ledan u sebi, šah, pa on mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći, izvini, imam pravo da pevam, neki se baviš još nečim osim šaha, da, košarka, futbal, domine, kokanje, kokica, prepodne, popodne, demontažno, montažni radovi itd., bavi se kokanjem kokica, prijatelju, znači šta znaš da radiš u životu? Kokam kokice u Knez Mihajlovi. Prijatelju, kokam kokice u Knez Mihajlovi ulici. I to kokanje za sve pare. Šta ja radi ovaj zemljak? Hoće tu jet. Vidi zemljak šta hoće jet. Čekaj, stani da razvučem pitu jet. Deki, hoćeš raditi? Da, naravno, obavezno da se... Opa, ma sve i domine, ma sve se igra. Peva prepodne, možda i popodne. Veruj mi... Kaže, da li ćeš raditi nešto u Novom Sadu? Pevaću, vidi ovo, ovaj zemljak se ne boji, brate, mili. Ovaj zemljak se definitivno ne boji. Čekaj, stavim da razvučem pit. U Novom Sadu. Nisi rekao tenis. Onom liku si ljubio, jedan padavče. A dobro, šta sad je? Čekaj, stani, vidiš da ovaj zemljak hoće da me vodi na more. U Novom Sadu. Ostani kraj mene. Vidi ovo, F5, da zapalim tablu sa F5.
Ja, peta, četiri, čak i stani, hoću da ga, vodit ću te na more, zemljač, ko je išao, dakle, ja četiri, ga pojedeš, naravno, pa prijatelju, to možeš odmah da pojedeš. Prijatelju, moji dobri, to možeš odmah da pojedeš. Čak i stani, pojedem jednom, treba mi za novine, eti. Vidi, ovo, ovaj čovjek se definitivno ne boji mene, brati. Ja ne znam zašto, prijatelju, se ti mene ne bojiš, a trebalo bi da se bojiš. Pojedem jednom. Dobro. Ajde, drži vodu, dok majstori odu, eti. Nije bio nijedan GM večeras. Ne znači da neće da bude. Ne znači, prijatelju, da neće da bude. Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Izvini, imam pravo da pevam. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta za još dva života. Joj, vodit ću te na more, 200. Vidje, ovo se još igra. Prijatelju, ovo se još igra, sunce ti prijateljsko. A što sam tu stao, da mi je znati? Da mi je znati što sam tu stao, C5, da mi je znati što sam tu stao, eti. Vidi, ovo se prepakuje. Vidi, ovo je zemljak će da se prepakuje preko Iberske na rolovano, eti. Vidi, ovo je zemljak, definitivno sumnjiv ko penal ne vidi 16 terca, eti. Gde će sunce ti poljubim zemaljsko? Ču tu pa tu, eti. Ču siđim do reke, eti. Ima i toga, znači, ima i toga, znači. Ima i toga, gričko, gričko i mičko, gričko, išao dakle, eti. Ti ja dam jedan, dvim kako dišeš. Dobro, izvini, oprosti, došli su mi gosti, što si na kraj srca, eti. Imaš belo lovca sve na crnom, kako beš ide, zaboravi, pojedem jednom, prijatelju, pojedem jednom, nema mata, prijatelju. Vidi ovo, eti. Vidiš te, nađe čove čuljak, eti. Au, brate, mili. Jaj, nemojte, pa, nemojte, dođi kod neke napunjene paprike, sunce ti poljubim ja tvoje, ti dam jedan, nikako dišeš. Ti dam jedan, a jedan, da, jedan, zemljače, dok si u kafanije, u kafani, složna braća. Vidi ovo, još jedno davde, još jedno davde, de, još jedno davde, gde ćeš bre? No te ja dovatim pa na dešće vapa pa da vidiš ti, da li ćeš ti meni da bežiš preko Iberske, na rolovano. Pobeže čovek, pobeže čovek, pobeže čovek! Evo me, evo me, evo me, evo me, moji stari drugovi, good game, good game. Možeš u tokom turnira da odigraš, ne, nagrada da ostane na prvo mesto, velike kokice, good game sve. Jel ima neko na streamu da trenira šahje? Pa ima, ceo stream igra šahje. Ne znam, neću uspjeti da stignem, partija traje, znaš, 3-4-5 sati, dobra, Karakan, ceo svet igra isto, F6, KKČ F6, H5 u tikvu, naravno, ne mogu da budeš različiti, prijatelj. Ako ceo svet igra H5, takođe igri H5, nevjerovatno. 1000 puta smo igrali ovo poziciju, bar 1000 puta. Mislim da je ova pozicija bila više nego zmaj, to potpisujem, pazi. Da je ova pozicija, znači Karakan, skakače 2H5, bila više puta nego zmaj, pazi. Pazi, to smem da potpišem. Više puta. Pivo! Ili ćeš na veliku? Pa jok, ti ćeš, zemljač. Kaže, o Sanja, Sanja, da li si to ti? Jok, ti si je. Nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Kaže, možeš je toku, čekaj, stani, tu si idejam G5 u tikvu, je. Tu si idejam G5 u tikvu. Tako je, prijatelja u moj, koji, vidi ovo, pojede čovjek, je. Nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, brati. Pojede čovjek kao da se ništa ne desilo. Ovo je, majke mi moje, za rubriku verovali ili ne, pojede čovjek kao da se ništa nije desilo. Pa dobro, ma sveska do 90. prijatelja. Prijatelj, ovo je sveska do 90. pazi. Do 90. je sveska, pazi. Pazi šta ti deki kaže, do 90. poteza. Pozdrav, zemljače, pozdrav. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre, eh da mogu poslati joj kokice, kokice. Zašto ne B3? Pa ima LA3 da nemaš da me mala čačka. Vidi ovo, brate, meni. Hoću ovde da zapalim tablu, sunce ti poljubim. Prijatelj, ovo se definitivno neće završiti sa remijem. LG5? Imaš LG5, šta si prijatelju vidio na LG5? Hajde vidimo šta si vidio na LG5, treba mi za novine. Hajde prijatelju da vidim šta si vidio na LG5, treba mi za novine. Što je ovo, sunce ti poljubim? D5 u tikvu da zapalim tabli, kad pojede 6D4. Ima dama H3. Au, brate mene. Ovo se definitivno neće završiti sa remijem. Pazi, ja se šalim zezam, ali ovdje će da pucajte. Ajde, pivo su došli kanal. Dobro večer svima, kako se ustrajite? Čekaj, stane, ovo se definitivno neće završiti sa remijem. Visi tu, D5, LD2, ili da vratim LD2. Znači, teo nekteo moram da na SC3 pojede tu džabe. Na SC3 pojede tu džabe i predam odmah. Težak čovek za saradnju, sunce li mu poljubim, težak čovek za saradnju. Pa dobro, ideš neki potez. Ideš neki potez da ne predam odmah. Dek je fan klub. Čekaj, ide fan klub ili fan?
Naravno, prijatelju, da time sve ja nemam ništa, to smo se složili. To smo se, prijatelju, moji dobri, složili, da imaš sve, ja nemam ništa. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu. Što nisam, da, nisam mogu da maha šest, da zazvoni ovde, eti. U nekim pozicijama tu i da zazvoni ovde. Tako što se vidi kad prestaneš da uživaš u partijama od pre tri, igraš malo na silu. Kako na silu, brate? Kako to, prijatelju, na silu? Kad vidiš da ću da ode, da zemljaka, znaš, pitam neke pozicije, eti. Tu ću da stanem, prijatelju. Prijatelju, ovde će visiš ko luster, eti. Ovde visiš ko luster, u nekim pozicijama. Ovo će da bude lepo, eti. Deki od trve manema, bacite sve, eti. I drve i kamenje. Vidi ovo, brate, meni. Ovo se, prijatelju, moj dobri, definitivno neće zrušiti sa Remijem, eti. Čak i stani, eti, i drve i kamenje i sve. Deki je fan klub. Kupi papilotne, eti. Deki je fan klub, je. O, može vidite samo kod mene na kanalu. To potpisujem i nigde više. Čini, pojedem ovde, pojedem ovde. Nikom ništa, znači. Nikom ništa, sunce ti poljubim. Ništa je malo da, što se kaže, drži vodu dok majstor i odu. Ko pojede, pojedem sa topom. Ko pojede, pojedem sa topom. Dobro? Dobro, visi opet tu, visi. Ovo je težak za saradnju, eto. Pazi da ti kažem, i C5. Ima sve, ima. Odjedan ima sve zemljaki. Kako, prijatelj, imaš sve, ja nemam ništa. Kako ti, prijatelj, imaš sve, odjedan, ja nemam ništa. Daj to da račistimo jednom za svakda. Kako ti, prijatelj, imaš sve, ja nemam ništa. To ne možeš da uzmiš. Dobro, razvuci pitu, to smo se složili. Dobro, idemo dalje. Radi, radi, pratim tope 6. U tikvu, zemljač, u tikvu. Ako mi dozvoliš, naravno. Ali poješće damo F2 među potes. Poješće, nećeš da pojedeš. Ja lepa je ko sam, a ima i stan. Ne mogu bez nje, bez ženice te. Tako je, prijatelju, šah ti je, prijatelju moj, u lepo, utefteriši tamo, pivo 100, 100, 100, Stefan 500, hvala, utefteriši tamo, pivo, i to veliko pivo, gde je taj Veljanov, sunce ili mu poljubim, nije platio pivo, vidi ovo, čekaj stani, hoćeš tu, prijatelju, hoćeš da uđemo u Volgu ili Benoni, čekaj stani, hoćeš u prijatelju, Volgu ili Benoni, da uđemo, E6, da li mogu E6 da zapalim tavlu, mogu E6, ma E6, ma tere vozi dalje, aj pojedem jednom, gladan sam. Dobro, čekaj stani, drži vodu, eto. Henry, 100, hvala, eto. Čekaj stani, ovo me ovde, eto. Dobro? Čekaj stani, ovo me ovde, u nekim pozicijama, tu će da prođe neka žrtva, prijatelju. U nekim pozicijama tu mora da prođe žrtva na D5, jer ćeš tu da visiš ko luster u radnji. E sad pretim SD5. I kad pojedeš, pojedeš i na kraju LD4, da uzmem figuru možda. Ovo te malo, da, ovaj zemlja kaže da je ovaj DT6 popalio sve po kući, eto. A moj se žali u prvi za vodovod. Izvini, prijatelju, znaš kako se kaže? Uprava za vodovod. Znaš kako se kaže, prijatelju moj dobri, samo uprava za vodovod. Šta sam ti ja sada kriv? Pa nisi platio pivo, zemljače. To je ono najgore, prijatelju moj dobri, što nisi platio pivo. Prijatelju moj dobri, nisi platio pivo. Platit ćeš pivo, i to veliko pivo. Upalio je. Kaže, ovaj zemljak kaže da će DT6 popalio sve po kući. Pa ja nemam ništa. Pazi, nemam ništa. E što, pazi, kaže, upalio sam sve po kući. Nego, ništa nemam. Šta da upalim kad ništa nemam? Stani, SD3, pojedem. Tu, pojedeš, pojedem, čekaj, stani, visi cela tabla, eti. Prijatelj, ovo se neće završiti remijem kako ja vidim. Ne LD4, LD4, dama D4, dama H4. Dođi mi, zemljače, ma neće tebi, deki, ništa. Šta ti je, nisi kao ranije. Trofazni agregat je. Pa de ja da popalim nešto, vidiš da nemam ništa, eti. Vidiš, prijatelju, da nemam ništa, kaže, ja popalio sve, eti. Prijatelju, pa kako ja mogu da popalim nešto kad nemam ništa? Sunce ti poljubim kad nemam ništa. Sviđa mi se velik, možda vam uplatim pivo. Pa lako je da mi platiš pivo, aj mi kupi 10 ćevapa, prijatelju. Lako je, prijatelju, da mi platiš pivo, aj molim te kupi mi 10 ćevapa. Minimum, a možda i 15 je. Šta je ovo, brati meni? Čemu se ti, prijatelju, nadaš ovde? Da padne plafon ovde, ne znam, ne razumijem o čemu se radi ovde. Oprosti, izvini, ali ako padne plafonjerka, vidi ovo, visi tu, brati. Pa šta je ovo, Dejane, sunce ti poljubim, da li sam moguće da sam odigrao G5, pa tope 5, zacementiraj ga, za ceo život ga zacementiraj. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ne, majke mi moje rođine, bazi. Majke mi moje rođine, ovo je stvarno za rubriku, i taj visi, baci to Dejane u džubret. Baci to Dejane u džubret. Vidiš te, kaže, kad neki popali sve po kući, ispadne blok u tentu. Pa dobro, šta ti kažem, odiram G5, umjesto tope 5 da nabodem i da srušiš to zemljače, baci to u džubret. Znaš kako se kaže, baci to u džubre, eti. Znači, ovo je stvarno za rubriku veru, dao sam mu jednog pešaka, drugog, trećeg, četvrtog, pa koliko da ti dam više, brate mili, eti.
nevjerovatno, stvarno za rubriku, verovali ili ne, znači nevjerovatno, dodiram GP, tope pet i sruši sve. Kad su, da, nisam ja ništa, pa to ću upravojiti. LD5, pojedem ja nešto, daj prijatelj da pojedem ja nešto, eto. Daj prijatelji da pojedem ja nešto, pošto vidim da se ovdje jede kao na slavi. Daj prijatelji ja da pojedem nešto, pošto vidim da se ovdje jede kao na slavi. I šta sad? Znaš što bi rekao naš narod ovdje? Ume samo da se derete. Na jele 4, tope 4. Naravno da imaš međupotes. Naravno, prijatelji, da imaš međupotes. A ovdje da razvučem pitu? Moram ovdje, oprosti, izvini. Čekaj, stani, oprosti, izvini, moram ovdje. Siđi do reki. Prijatelju, siđi do reke, pretim ti mat ovde, pretim L4 u nekim pozicijama. Ovo se neće završiti remijem, prijatelju, sigurno. Ne samo se ti smej, zemlječe, ovde se jede kao na slavi. Vidi ovo, pojedem, račistim celu tablu, sunce ti poljebim. Da račistimo, prijatelju, ti ja moj celu tablu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, možda tu da stanem, možda pojedem ovde, a prijatelju. Možda ću da pojedem ovde, čekaj, stani, razvuci pitu, nekako negde. Tu visi dvojni udar. Naravno, prijatelju, razvuci pitu, tu visiš u nekim pozicijama. Samo kažem, i posle da bude dejanje ovakav dejanje onakav. Iz one pozicije vidiš što sam ja ušao. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Majke mi moje rođene, ovo je za rubriku verovali ili ne, pazi. Pazi sad ti deki kaže. Iz one pozicije gdje čovjek nema leba da jede, vidi ovo, brate. Kao punjena paprika. Ovo je stvarno za rubriku. Majke mi moje rođene. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, brate. Filip Filipović je došao na kanal, 10 zemljača. Znači, stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi, bez zezanja, brate. Majke mi moje rođene, za rubriku verovali ili ne, pazi. Znači, iz one pozicije da čovjek, da kažeš, nevjerovatno, ali dobro, znaš kako se kaže, vidi ovo, izađoše dvojca i trojca i milojca na vrata. Izađoše prijatelju i dvojca i trojca i milojca. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Pa koliko ih imaš, sunce ti poljubim, koliko ih imaš, au, brate, mili, ima ih, mnogo ih ima, kad sam ja zadnji put brojao, bili ih je kilo više. O, pojedem tog prijatelja, zašto misliš da neću da pojedem? Zašto, prijatelju moj dobri, ti misliš da ja to neću da pojedem? I sad možda igramo dalje. Pa ćeš, čovjek nišće ga mi dade šansu. Tako je, prijatelju, ću ti, sad skinem kajš. Sad, prijatelju, ću da skinem kajš. Doći. Sad već, prijatelju, ovo će da se igrati još 200 poteza. To ako je, prijatelju, razvuci tu pitu, prijatelju, šah ti je, prijatelju, još jedan, odavde, ručna košnica, pivo, čekaj, stani, pojedem nešto je. Čekaj, stani, ne razvučem pitu je. Šah ti je, prijatelju moj, hoće da bude mati brato tetke, jete. Vidi ovo, jete. Vidi šta nađe čovečuljak. A zašto dena razmišljaš na 4 sekunde, jete? Zašto dena razmišljaš na 4 sekunde, sunce ti poljubim? Zašto dena razmišljaš na 4 sekunde? Samo igraj, jete. Igraj i pevaj, jete. Samo dena igraj i pevaj, jete. Nemaš potrebe da razmišljaš na 2 sekunde, jete. Nemaš dena potrebe da razmišljaš na 2 sekunde, jete. Samo igraj i pevaj, jete. Vidi ovo, brate. Good game, jete. Nevjerovatno, jete. I šta sad, pobego si. E, z moj zemljače, good game, jete. Nevjerovatno, brate. Good games. Hoćeš još? Ajde, bacim još neko, ajde. Good games. Ajde, prijatelj, da ponovimo ono partije. Ajde, prijatelj, da ponovimo Karol Kahn, koji sad si našao da sviraš. Klasično sa IG. Čekaj, stani da vidimo gde sam ja to pogrešio. Čekaj, stani, prijatelj, da vidimo gde sam ja to pogrešio. Dobro, rolovano? Ajde, da igramo ovu liniju. Ajde, igramo sa kralj B1 liniju. Treba mi za novine. Dobro, sa idejom G4. G4 u tikvu. I G5 u tikvu. To smo se složili. Idemo dalje. Ne razumem, brate. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne. Znači da pojedem ovdje pa makar plafon padu. Ako pojedeš tu, pojedem ovdje među potisom. A, ima i toga, znači. Ima i toga. Lovac G5 i kad pojedeš tu, imam ovdje. Endim se će ti igraš. Stream se ne smije završiti porazom, nikad. To su upravljati. Zato mora da grmijete. Vidio ovo čovjek jede kao na slavi, brate. Prijatelju, gdje ćeš sa damom, brate? Prijatelju, gdje ćeš ti sa damom, brate? Težak čovjek za saradnje. Tu, neko te zove. Na to, ti si tu vidio da pojedeš i da pojedeš tu. Znači, to ti je ideja. Sve vreme igraš na to, znači. Sve vreme, prijatelju moj, igraš na to. Dobro, sa idejom LH4, možda. Možda sa idejom LH4. Ali LF3 ima da puca kao za novu godinu, vete. A, ubrate, mili, ovdje će da puca kao za novu godinu, vete. Ovdje će da odigra sigurno, pazi.
Sigurno, ovo mi sumnjiv zemljak, pazi da ti kažem iskreno, ovo im zemljak mi sumnjiv, mnogo mi sumnjiv. Pojedem ovde, ne mogu ništa. Pazi, mnogo mi sumnjiv zemljak, odjednom ima sve, ja nemam ništa, pazi. Pojedem tu i predam odmah. Sumnjiv zemljak za sve pare, pazi šta ti deki kaže. Pazi šta ti deki kaže, sumnjiv zemljak za sve pare. Au, brate mene. LG6 pojede. Ne mogu ništa. Idu razvuci pitu, bar to mogu jeti. Čekaj, stani, razvuci pitu. Dobro večer svima, dobro došli u moj kanal. Poštovanje, kako se što radite, nadam se da ste dobro. Šta ima na ovo, šta se dešava? Pivo! Takni me, takni, polako se primakni, lovac G6. Pa pojedem ovde, pa nek plafon padne. I na kraju će plafon da padne, pojede tu i predam odmah. Pojede tu zemljak i predam odmah. Koliko... Vidi ovo, jeti. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Gde ovi ljudi nalaze ove ideje, brate? Ove ako nije mašina, sine, glavu dajem, pazi. Evo, pa i šta ti kažem, ove ako nije mašina, glavu dajem, brate. Pazi, znači, nalazi čovek takve poteze u deliću sekunde da je to strašno, brate. Pazi, strašno, bez zezanja. Vidi, ode mi je lanče na vrate. Neverovatno, pazi, čovek ima 2 minuta na satu. Neverovatno, pazi. Da čovek ima tako neke čudne ideje, i lako čovek dobije partiju, pazi, lako. Pazi, što je najgore, nije se ni oznojio. Visiš tu, prijatelju, pa makar plafonjerka padala. I pašće plafon ovde, veruj mi. LH7 i pojedem ovde. Pa ti, prijatelju, takni me, takni, polako se primakni. Pojde ti dam jedan, vidim kako dišeš. Ti dam jedan da vidim kako dišeš za početak. Čekaj, stani ome ovde. Sad ću tu da pojedem, prijatelju. Prijatelju, sad ću tu da pojedem, oprosti, izvini. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta za još 2 života i ljubav i 200. Dođi, dođi, jeti. Čak i prijatelju, da pojedem ja nešto, gladan sam. Oprosti, izvini, da pojedem nešto, gladan sam. Tu ne smem, visi ovde. Na top H3, možda top H3, sviđa mi se top H3. Gde ćeš ti, prijatelju, na top H3? Treba mi za novine, visiš tu. Lovac G6, pojedem i dama G6, ima L4. Naravno da uvek ima nešto. Naravno da zemljak uvek ima nešto. Ovaj čovek je definitivno neuništive. Čak i što ne razvuci pitu. Čekaj, stani, možda tu razvuci pitu pa da se prebacim preko Ibarske, nekako negde. Težak čovek za saradnju, definitivno težak čovek za saradnju. D5 pojede, D5 pojede. Čekaj, stani, moram da se pomerim. Dobro večer svima, halo ljudi, da li ste tu, šta se dešava? Čekaj, stani, moram da se sklonim iz maske. Vidi ovo, čekaj, stani, vidi ovo, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, vidi ovo, sunce ti poljubim. Šta nalazi čovečuljak? Čekaj, stani, moram da ga čačkam nekako negde. Ne smem tu da pojede, imam LC3. Ne smeš, prijatelju, tu da pojedeš, imam LC3. Hehe, pivo! Bajević je došao kao, da si zemljače, good game, sari. Good game, sari. O, izvini, malim te, good game je. Au, brate, pucalo večera, šta je ovo, sunce ti poljubim? Dobro večer svima, dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako ćeš radite? Nadam se da ste dobro. Šta ima novo, šta se dešava? Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs, na trova.live, takođe dtčs. Ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me na tasfd.hotmail.com da napravimo saradnje. Nije ni čuo je, pa nije zrati, kažem, nemoj da si gledan. Pazi, ove što me čovjek nije čuo, ja pričam, a ne vredi pričati. Dremo Ravac, Jakša je došao kao, gde si zemljače, kako si, šta radiš, zemljače, jer si to za večeras, da, to je to za večeras. Da, ujutru stajem, možemo malo da popričamo. Ujutru ustajem rano, moram da se pakujem, da vidim gde sam, šta sam, kako sam i tako dalje, i tako dalje. Kakav smeh, ovo je bilo klasično zemljače. Tu stani, tu stani. Hvala puno svima za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, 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 i samo čuješ. Pokaže, ponesi fen, češalj i papilote, neki luče sve, Marija, ne, poje i ne, naravno, zato smo slači, pozdrav, hvala puno, svako dobro, pekila, slaka nać, hvala ti puno, laka ti nać, lep stream, kaj uvek, pocalo gorelo, zove vatrogasce, u Novom Sadu, e, ostani kre, pusti jedno kolo, ekipno, ne, ne, običan turnir. Ondri, običan turnir, običan turnir, čekaj, stani, evo, čovek je tražio jedno kolce,
što se kaže da pustimo kolce, čekaj, stani polako, jedno kolce u Novom Sadu, čekaj, kolo, užičko kolo, kako beše, užičko kolo, zaboravio sam kako se kuca, čekaj, stani, užičko kolo, čekaj, stani, da, evo ga, et. Hoće li biti live, trebalo bi, ne mi na čemu uvijek. Čekaj, stani, možda uzmaš. To si pravo, za kraj. I samo na meni, samo. Moram da grmi, naravno, svaki put. Gde te pratimo na turnje u Moskvi? Nemojte mi zameriti, hvala puno svima za sve i na svemu. Đubrivo je donirao dolar i samo čuješ, hvala ti puno, na donaciji od 1 dolara, do nema ti hvala zemljače, do nema ti hvala na donaciji od 1 dolara. Fudex ne organizuje autobus za navijače sam, i cijel autobus samo čuješ, hvala ti na svemu, hvala ti za sve, još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu od sveg srca. Nemojte mi zameriti, promukao sam, nadam se da sam vas i zasmejao. Nadam se da sam vas nešto naučio, nadam se da ćemo, kažem, napravimo saradnju, nadam se da će moj kanal u budućnosti da raste, da bude, kažemo, više ljudi na streamu, više učenika, više saradnika, sponzora itd. Hvala puno za sve i na svemu, od sveg srca vam hvala, najiskrenije, nemojte mi zameriti još jednom. Hvala ti, hvala za sve, nosi me, vodi me, takni, polako se primakni, samo kaže, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, tako dalje, dogovoreno, da, stavio dolar na harmoniku, pivo zemljače, pivo, hvala ti, hvala za sve, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju mene, stavit ćemo sutra, samo ovako, dinar, 2, 3, 5, sutra idu 2 dolara, danas ide 1 dolar.
čekaj stani, zovu me novinari fanovi, čekaj stani, zovu me novinari fanovi, čekaj stani, zovu me, hvala ti puno zemljače, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće da bude od tebe, vidimo se jednog dana, jednoga dana, žalit će mnogi, što me više nema, staće pesma i uspomenja da kaže, čovek sa srca dva, verujte to sam ja, kod mene može sve, ja kokam kokice, čekaj stani, de, sad si našao, sudija da sviraš, sunce ti sudijsko, eti. Ne idem sa autobusom, sa autobusom, sad vidimo da li će to bude 12-1, mora u Novom Sadu da padne plafonja, da li Siniša, da, Siniša Dražić organizuje sve turnire u, hvala ti puno zemljače, hvala ti puno u Novom Sadu, u Vojvodini, da, on maltene, kod njega možda vidite sve, ljude iz celog sveta, da dolaze kod njega da igraju turnire sa Đukić i Došan Kan. Gde si zemljače, dobroveče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, pivo, šta mi moram da, znaš, namestim kragnu, tašna, mašna, kravata, fen, češalj, papilotne, sve da spremiš, zemljače. Sam postao doktor na lepotu, šta? Nisam lep, fen, sve da spremiš, pivo, hala ljudi, ne zaboravi papilotne, stani, dočekaj, da, malo govoreno, zemljače, možeš kako se kaže, da, sasvim običan čovjek, ništa više toga, znači, svi kažu, ti si ovakav, ti si onakav, ja kažem, da, samo običan čovjek, ništa više toga, znači, samo običan čovjek, što neke stvari radi na svoj način, to smo se složili, jesi spremio kofer, pa ujutru će da bude, bacila sve, samo ovako ujutru baci sve i tebe, bolci dalje, da, nadam se da ću napraviti nekoliko klipova iz Novog Sada, naravno, ako budem imao vremena, ja se nadam da ću imati, da napravim, Tjender, nemoj sutra da te neki čekajte, baba, pakuj stvari, očekujemo šampionsku krunu, nemoj da, pa dobro, vidjet ćemo, pasivne, ništa nisam rekao, vidjet ćemo, nemoj da zaboraviš harmoniku, neće, znači moramo da vidimo, moram da napravim neki klip, da, dekjer će da budu neki izlesi u Novom Sadu, ostani kraj mene, pa ne znam, stvarno ne znam, javit ću, zemljače, javit ću, nadam se da ću uspjeti, da, kaže Henry, spremio, dva dobra, da govori, alo, baba, ne pretočiš kao, alo, baba, treba mi potes, ne pretočiš kao, čekaj stani, ali ima neki sat da priča, treba mi je, ako ima neki sat da priča, treba mi, da mi neko pozajmi, alo baba, neće moći da izađe od fanova, ima da ih, pa dobro, vidjet ćemo, moram da protrljam, još kako se kaže, preupotrebe, protrljati više puta, da se sve energije širi, baba, šatni potez, alo baba, šatni potez, sunce ti poljubim, i niko da kaže, deki hoćeš kafu, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, mnogo njih je reklo, ti si ovakav, sad priča, ali ne vredi, znači mnogo njih je reklo, ti si ovakav, najgrije sve dece, pa dobro, šta ti kažem, vidimo se jednog dana, ima da bude čovek sa stilom, gde se bal, je došao na kanal, gde si zemljače, kako si, što radiš, nema te da stratiš, si dobro, znači možemo, još da popričamo, i mora da padne Bežanija, znači mora da padne Bežanija preko Ibarske na Rovovanu, zemljače, mora padne Bežanija, znači definitivno otvaranje, vidjet ćemo, kakav sat ima samo James Bond, dogovorno, da, kad novi fanovi, nemamo izvinjenje, šta će nam izvinjenje, vidjet ćemo, valjda će i tada dođe jednog dana, kad navale novinari, fanovi, pa kamere, pa ovo, mora ih puca, znaš kako se kaže, matere, stali iz neke došle kanale, jer bit će slikanja, će bude slikanja sa fanovima, pa vidjet ćemo, trebalo bi, vidjet ćemo, nadam se da će da bude slikanje sa fanovima, fenovima, i tako dalje. Ne bi samo da daješ kod Crveni krst, pa dobro, vidjet ćemo. Radio sam, analizirao sam, gledao sam, spremao sam sve, vidjet ćemo, pazi, ne znam što da ti kažem, pazi, samo će da bude takni, polako se primakni, nužno dodirni, đavole je nemirni, znači, znaš, ali tamo nema dranje, nema vrištanje, znači, bukvalno će da bude
uhvati se za tikvu i 5 sati svaka partija je ti. Znači svaka partija traje 5 sati. A dobro, šta kažeš? Znači ovo mi, da, prouči otvaranje Bamigajan, pa nesi mašinu, nova pozadina, da, nova pozadina. A ti se potrudi da se vrati sa zlatom, kako? Ako neko ti ponudi remis, samo zove Veljano, malo bi, deki, jedi kao nam slavi, dogovorim. Potrudit ću se. Ako bude zmaj, kaži mu, remi, na pora se spremi. Ne, samo kažem, prijatelju, uđi u zmaja, molim te. Ništa više od toga. Samo kažem čoveku, prijatelju, uđi u zmaja. Ništa više. Znači, samo kažem, kad prijatelj uđi u zmaja. I kraj. Kad deki, opete, koli su sre partija. Igra i Veljano, pa dođi mi Veljano. Gde si ranije bio da mi kažeš? Pa deo zmaja, zemljače. Pa deo zmaja, zemljače. Sve možda igraš, ali nemoj zmaja, vrati. Grčiće, pa vidjet ćemo, vrlo brzo ćemo da vidimo. Vrlo brzo ćemo da saznamo neke pozicije. Pa dobro. Nadam se da će, znaš, neke pozicije. Ćote. Nadam se da će neke pozicije, da, znaš, da se uklope. Znači da bude tu stani, dede. Kupi, da, dogovoreno. Hvala ti puno, zemljače, Kaizen, na savjetu. Hvala ti puno, zemljače. Hvala ti da ne bojete. Deki si ovo driftovo sa stilom, vidi se neki tragovi. Čekaj, stani. Kaže, da li si ovo driftovo sa stilom, vidi se neki tragovi. Dupali šlem za šapućima potreze. Alo, može. U sred partije grči se, zemljače. U sred partije samo čuješ grči se. Samo čuješ tišinu u sali, samo čuješ šah ti je, prijatelju. Ili možeš da reći protiv, čekaj, stani, dećeš. Ne znam, nema pričanja toko partije. 5 sati, traje partija. Da, ja bi za to vreme gajbu pivo popio. Kažu, stvarno, teki, da. Hvala ti puno. Satio se, hvala ti puno. Hvala ti, hvala za sve. Znači, kad se odigra potez, nema pričanja, mora bude tišina u sali. Stilo je nekada mogao da ode do nas, ali mogao da se vrati. Sad više nema ni da ode. Nekad je Stilo mogao da ode do grada. Kaže, Stilo nekad mogao da ode do Novog Sada, ali nije mogao da se vrati. Diki, šaljimo ti pozitivno, sve dobar rezultat. Hvala ti puno, zemljače. Hvala ti puno. Opušteno. Pekilas, 100x5. Do neba vam hvala svima. Za sve i na svemu, sve srce. Srce samo ovako. Dimba. Ne možeš tako da govoriš o Stilu. Ja sam rekao da sam čovek sa Stilom. Ništa više. Ne možeš tako govoriti. Još jednom, hvala vam puno svima za sve i na svemu. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs na trovo.live, također dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me na tasevdn@hotmail.com, također preko društvenih mreža Facebook, Instagram, ako želite majice sa natpisom dtčs, napred nešto piše, ako sam vas zasmeo, nadam se da jesam, također preko Facebook, Instagram i tasedenethotmail.com. Hvala vam puno svima za sve i na svemu sveh srca. Stream neće biti ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, samo da znate. Svako dobro vam želim, čuvajte se, vidimo se, laka noć svima, pozdrav, pivo, hvala ti, hvala za sve.